Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, a naš današnji gost je gospodin Aleksandar Đuričić, svetski putnik i čovek koji je bez, da kažemo, bez nekih velikih novaca uspeo da proputuje čita svet i da kažemo da je to u stvari jedna životna priča čoveka koji je tek, da kažemo, u svojim mladim godinama, a već prošao toliko. Verujem da će biti zanimljivo da čujete, nadam se, dobar deo onoga što ima moj imenik da kaže. Dobrodošao Aleksandre i drago nam je što si ovde došao da podeliš s nama neka svoja životna iskustva. Hvala ti, imenjače, puno na gostoprimstvu. Drago mi je, stvarno veliko zadovoljstvo biti gost i podeliti neku životnu priču sa vašim gledalcima i ovim putem pozdravljam sve gledalce Balkaninfo. Ti si u stvari za sebe rekao da si prešao put od, odnosno da je to put jedne barabe iz blokova koje je iz Novog Beograda, koja je uspela da se domogne više od 100 graničnih prelaza. Tako je. Da si obišao stotinak zemalja. Blizu 100 zemalja, tačnije da budem precizniji. Tako je, počinjem priču sa tim da sam rođen u Beogradu, tačnije na Novom Beogradu, odrastao sam u 38. bloku. Svima je dobro poznato šta se dešavalo u periodu 90. i početak 2000. godina, pogotovo na Novom Beogradu. Definitivno mogu da kažem za sebe da sam proživeo jedan turbulentan život sa jednim roditeljem, ostavljen od strane oca dok sam imao 3 godine, što mi ono, ajde da kažem, na neku ruku i dalo vetar u leđa, kako su godine odmicali, kako sam sazrevao, dao mi vetar u leđa da ono, postanem nešto što sam od uvek želeo. Iz razloga što sam u 38. bloku odrastao sa mojim barabama, drugarima, koji su i dan danas, nažalost, neki nisu među nama, ali mnogi jesu i dalje smo u super kontaktu. Period odrastanja na Novom Beogradu tokom 90. godina bio je jako turbulentan. Ponavljam, još jednom, vraćam se u neku 92. godinu, otprilike u tom nekom periodu je najgore bilo sa majkom u suterenskoj prostoriji, bukvalno 20 kvadrata, bez oca, bez posla, da kažemo stabilnog, jako zajebane godine, slobodno mogu da kažem, za sve, ne samo za mene, ali eto, ja sam taj koji je osetio to najbolje na svojoj koži. I ono što bih izdvojio od svega jeste da sam ovom prilikom i dan danas najzahvalniji svojoj majci, koja je u tom periodu neverovatno uspela da me izgura na pravi put. Hoću da kažem, danas sam čovjek normalan, ništa da kažem kakav sam mogao biti, tako reći, u toj sferi i okruženju. Izrastao sam u jednog zaista normalnog čovjeka, mogu slobodno tako da kažem. To je otprilike to, dakle, u tom nekom periodu kada sam bio mlad, klinac, majčina, majka i pokojni otac, moj deda, sada oni žive u jednom selu, Zelinje se zove, Republika Srpska, granica Srbije i Bosne, odnosno Republike Srpske, na nekih 20 km od Zvornika. I tamo sam ja kao dete odlazio stalno, voleo sam svaki letnji raspust da provodim tamo, to mi je bilo ono bukvalno druga kuća, ono, jako sam se lepo osjećao tamo. Dolazi period taj 91. druga godina, otac koji me bez ikakvog objašnjenja napustio, i mene i majku u najgorim godinama, bez nekog sigurnog krova nad glavom. Eto, u tom periodu igra slučaja bila je ta da je majka dobila pomoć od strane kolega, pošto je radila u 29. novembru u SUP-u. Dobila je tu neku dojavu da ima neka slobodna prostorija u 38. bloku i kao da se možemo tu useliti. Tako je bilo, mi smo dakle završili tu.
Ove, ja sam gde ste živeli do tada, u Očevljevom stanu? Majka je živjela sa ocem na Zvezdari i da. Posle toga su se preselili na Novi Beograd, pa sam se ja rodio i sa 3 godine, moje tačnije 90. 91. on je ispario ono, u vidu magle. Kako ispario? Bukvalno je ono nestao. Nikad više ništa nismo znali o njemu. Šta, samo se jednog dana ga niste videli više u stanu? Tako je, on je samo bukvalno otišao, ostavio nas je tako kako jesmo. U tom iznemljenom to je tačnije zajednička prostorija ulaza Volnojinske brigade u ulici, koja je danas su, ne mogu kažem našem vlasništvu, ali majka je tu preko 30 i nešto godina, skoro 40, pa tako da smo... Je li bio otac da imao neke poroke ili nešto? Da? Ne, što je najgore, on je isto bio komandir u centralnom zatvoru, dakle ja sam najveći apsurd od svega, ono pandursko dete bio u to vreme, majka u 29. a ćale u CZ-u, ali nije imao nikakve poroke, niti bilo šta, jednostavno da li ga je povukla neka druga žena ili šta već, to nikada nisam ni saznao, ni ne sećam ga se praktično, dakle jedina... informacija koju sam ja o njemu dobio bila je neka 2000-ta ili 2001. godina kada sam ja završavao 8. razred osnovne škole, to je neposredno nakon bombardovanja bilo, izrazio je želju da me vidi tako što je pozvao majku, dakle nakon 10 godina, da vidi ono kao da li sam živ, ono, da li mi treba nešto, a nije se setio ništa do tog trenutka. Tako da ja sam tad bio ono poprilično mlad klinac, osnovna škola, nisam želeo da ga vidim. Bukvalno osjećao sam tada da ne želim da ga vidim, jednostavno. I sad, ne znam, imao bih dosta toga da mu kažem da sada, na primjer, sedim kao sa tobom, sa njim, svašta bih imao da mu kažem i donekle mi je možda krivo što se nismo videli tada, ali opet verujem da mu ja ništa u tim godinama ne bi mogao da sugerišem na njegove te katastrofalne postupke. Tako da... Sve se sa nekim razlogom dešava, možda i bolje što se nismo videli. 2013. sam saznao preko poziva za sud za ostavinsku raspravu da je on umro. Nije me tu uopšte ništa pogodilo, znači ne mogu da kažem da sam bilo kakvu emociju osetio, jer bukvalno ceo život se vodim sa tim kao da nemam oca i nikada nisam imao osjećaj da ga imam. Tako da to je otprilike što znam o njemu, dakle... Ništa više. Jel ti ostavio nešto? Ništa, apsolutno. Znači, ostavio mi je stres i traumu za ceo život. Eto, to je ono što je on meni ostavio i, ne znam, klasičan, kako mi u bloku kažemo, jazavičarski potez, ono, nikada ne bi poželeo bilo kome da se desi. Nisam ja ni prvi, niti poslednji, nažalost, kome se to desi ili kome će se desiti, da li je od strane majke ili oca, ali jako, jako loše, tako da... Opet to mi je dalo, da kažem, dodatni vetar u leđa, nekako da sutra, Bože zdravlja, moje dete ne doživi ni približno tome što sam ja doživao, već idem odmah na tu loptu u startu da pod broj 1 obezbedim njemu krov nad glavom koji će sutra mnogo značiti, za koji sam ja bio uskraćen tokom života. Onda se naravno sa tim... situacijama dešavalo dosta i u školi, u osnovnoj školi, malo da budem onako odbačen od strane vršnjaka. Ne mogu da kažem, roditelji su bili u to vreme koliko toliko razumniji u poređenju s ovim današnjim roditeljima koji su blagi užas, znači ono neko to takmičenje čije dete skuplji telefon nosi i tako dalje, to mi je užasavajuće, ali... mogu da kažem da sam doživljavao sam u osnovnoj školi kao klinac, ono, da se ono kao živim u podrumu, u suterenu, da ne znam, ne nosim original patike i tako te stvari, pa sam opet bio nekako uvek po strani, nisam mogao da idem na ekskurzije kad su svi išli, nije jednostavno bilo novca. Iako su, da kažem, učiteljica i razredna moja Ljubica Milisavljević, koju ovom prilikom puno pozdravljam, uvek su one, da kažem, za nas nekoliko koji smo bili malo, da kažem, siromašniji. Ne mogu kažem siromašan, da sam bio, imala sam dovoljno, ali... manje od ostali. Tako da pomagali su nam u smislu ono organizacija pred ekskurziju da svi roditelji skupe neki dinar da se skupi za nas i da krenemo i mi, ali jednostavno nisam ni u tim situacijama išao na sve ekskurzije jer jednostavno i moje majci bilo neprijatno da to neko drugi plaća, a ona nažalost nije mogla u tom periodu to da isprati. Tako da
odražavalo se to zaista dosta na, na moje detinjstvo i odrastanje. Fudbal sam igrao, okarakterisan kao jako dobar talenat, igrao sam u fudbalskom klubu Partizan kao klinac i to mi je bila životna želja pošto od malih nogu navijam za taj klub. Tu sam isto prolazio kroz situacije gde su dosta loši igrači od mene dobijali prilike na utakmicama i gurali su ih dalje dok sam ja bio na klupi sa strane, ali opet ponavljam, ja nisam prvi niti poslednji kome se to desilo, dakle jednostavno nemaština da se kupe nove kopačke. Eto, igrom slučaja Partizan je tada bio jedini klub, možda i u Crvenu zvezdu, koji nije dozvoljavao da se plaćaju članarine, dakle bilo je slobodno, to je bio jedan da kažem plus, dok su ovi malo slabiji klubovi koji su morali da izbore egzistenciju naravno naplaćivali članarine. E, to je bilo da kažem što se tiče Partizana, gde sam ja baš bio onako srećan, zadovoljan, jako dobro igrao sam napadača, brz sam toliko bio da je retko ko mogao da me stigne i onako sve to išlo u nekom željenom smeru, ali naravno majka to nije mogla da isprati sama. Ne samo finansijski, već i vremenski, pošto je radila u SUP-u i druga i treća nekad smena i prva, mene nije imao ko da vodi na trening, zato je trebalo otac da bude tu, da me gura neko muško, neko ko se razume u sport, verovatno bih mnogo više uradio u tom sportu danas, možda i ne bi, ne kažem, ali jednostavno nedostatak jednog roditelja doveo do toga da pored slabih financija i tu neku želju i motiv u meni da se ubije to i da, eto to, na primjer, da kažem te neke situacije gde su gurali igrače koje, čiji su roditelji puni para, on će da igra sledeću utakmicu, a ti ako si bolji ti ćeš da sediš na klupi i da gledaš i to svi znaju da se to dešavalo i dan danas se nažalost dešava. Tako se stvaraju i timovi danas je. Kod nas. To je posebna tema. Skretao si iz puta i dovodio si sebe situaciju da majci ipak bude najteže. Tačno, nažalost, ne znam, mislim, ne mogu sada da promenim vreme. Mada i kad bi mogao da vratim vreme, ne bih ja tu nešto mnogo ni menjao, možda bih malo poradio, ajde na kažem, na nekim svojim lošim postupcima, ali sve je to neko doba adolescencije, odrastanja, pogotovo u takvom okruženju, gde, ponavljam još jednom, Novi Beograd je stvarno bio grotlo, em kriminala, em navijačke scene između Zvezde i Partizana, to je baš bilo katastrofalno. Dakle, ja kao klinac, mogu slobodno kažem, u 92. treća godina odlazim na raspust kod babe i dede u selo, izbija rat tamo u Bosni koji se tek 95. Dejtonskim sporazumom okončava. 94. sam krenuo 1. septembra u osnovnu školu, u prvi razred, tamo eto taj jedan rat koji sam doživeo kao klinac u Bosni, u Republici Srpskoj, na način da sam u dvorištu igrao se bukvalno kao dete sa čaurama i mecima, praznim oružijem, čuturicama i tako dalje, gde su mi ispred kuće prolazila vozila teretna, vojna, bukvalno jedna trauma. Ono, imali smo situaciju, baba i ja gledamo, kao juče se sećam, srećni ljudi počinju, gledamo, 8 uveče, neko lupa na vrata, puca se sa svih strana. Ono, šta da radimo, ja klinac, baba oduzeta, uzima nož iz kuhinje, ono, ajde, impulsivna reakcija, šta da se radi. Odlazi do vrata, čuje se glaso i kao, dobroveče, jel ima neko muško ovde, otvaramo vrata, ono, vojska u uniformi, srećom naša vojska. I kaže, baba, ono, pokojni deda je tu, ali je na ratnoj liniji, gore, u odbrani. Kaže, dobro, osim vas, dvoje nema, niko nema, uživajte, kao, čuvajte se, mi smo tu, tamo, vamo, i tako sam ja počeo da stičem neku, da kažem, kako bih rekao, ne mogu kažem, ajde da kažem, otpornost na razne situacije. Već kao klinac sam navikao na takve stvari. Nekako dolazi situacija da ja ne mogu da se vratim uopšte iz sela za Beograd, zato što jedini način bio da nas ilegalno prebace čamcem preko Drine, što je jedan pokojni Dule radio,
na poziv, ono, voda odjekuje, on dođe, pokupi nas i vrati nas nazad. I tako je majka jedino mogla da dođe, inače sve je bilo zatvoreno. Ove, nekako smo uspeli da se vratimo za Beograd, to je 94. godina bila, to jest ja sam, i krećemo osnovnu školu, eto, tamo čovjek misli malo, ono, kreće normalniji život, kreće ta osnovna škola, malo od strane vršnjaka u školi, sabotiranje i tako dalje, ali sve sam to nekako prošao da bi 99. u martu novi rat počeo, gdje sam novu traumu doživio, ne ja nego svi, ali meni je to druga za nepunih 12 godina života. Ali nekako to bombardovanje smatram kao jedan, koliko god apsurdno zvuči, ali kao jedan jako zanimljiv i gotivan period života gdje smo se svi onako držali kao jedno. Posljednji neki, mogu da kažem slobodno, trzaj ujedinjenja Srba, ono gde su i mostovi se branili, sećaš se i sam, žive mete, koncerti, terase i na to. To mi je sve nekako bilo dobro, pamtim ga, ajde da kažem, po dobrom, iako ni malo nije bilo dobro. Ponekad se zapitam, posle ta dva rata sa toliko malo godina što sam preživao i trauma, dobro sam ja izgurao danas gde sam. Kreće onda period u kraju, odrastanje, završetak, kraj osnovne škole, početak srednje škole, promjena društva, mašinska škola na Novom Beogradu koju sam upisao sa drugarima, pazi ovo, zato što nam je blizu bilo, znači bukvalno dva bloka od nas, ono koliko smo bili isključeni iz nekog realnog života, ono samo nam je bilo ono zezanje, druženje, cupikacije na sve strane, bazeni, ovo ono, ali nigde tu nije bilo on kao šta, čime ćemo se mi baviti, čoveč, u buduće, ono, znaš, od čega ćemo živeti. Tako da kreće onda jedan sebi period... Sebi sam postavio, izvini, isto pitanje, isto upisavši mašinsku školu, da, da. Da? Ja sam isto išao mašinsku školu. Ozmio, eto, da. Ja ne mogu verujem koliko sličnosti da. Ti ja imam. Da, baš smo pričali svašta, ovaj. E sad da te pitam, kakva je to delikvencija bila, šta si to radio? E, pazi, što se tiče delikvencije u kraju, dakle, uzimam prvo, evo, krećemo od tog perioda kad sam, ajde, završio osnovnu školu, u osnovi sam još bio, ono, bio sam problematičan, u smislu, roditelji nisu davali deci da se druže sa mnom, voleo sam da se pobijem jednostavno, jedan na jedan, kako god, ono, samo da se izazove neki problem, incident, što stvarno ne mogu da kažem da se ponosim tim, ali jednostavno sam takav bio, baš sam to voleo. Ovo, onda kada je krenula srednja škola, kažem ti, došlo je tu do promjene društva, upao sam u tu mašinsku školu gde igrom slučaja su 80% njih navijali za Zvezdu i tu su neki grupacije bile sa Bežanjske kose, ne znam, Senjak, Petlo, Brdo i mi tu sa Novog Beograda, nas nekoliko svega koji smo kao za Partizan navijali. Tu su onda kretali, ja sam naravno išao u obeležju u Partizanovom i kretali su tu prvo čarke, da se skine duks, da se više ne dolazi tu, pa kreće jedan incident, tuča jedna, pa sačekuše, pa posle smo mi oformili jednu grupu u kraju, pošto je 38. blok u Duek važio za grobarski kraj, pun navijača Partizana i Zvezdin navijač nije mogao da se zamisli tu, znači to je bilo nemoguće zamisliti. Napravili smo jednu grupu koja se zvala Barabe PFK i to je tu grupu je činila ona grupa nas, omladinaca, drugara iz kraja, svi smo tu neka 89. 8. 7. generacija, 90. Krenuli smo da idemo na utakmice, tu su nas podržavali ovi stariji koji su nam tada bili idoli, Kimi, Kića i ekipa. I eto, mi smo ovi krenuli da budemo meta, da kažem, drugih grupa, ne samo sa Novog Beograda, već i iz Beograda, naravno suparničkog navijačkog opredeljenja, gde su nam organizovali Isa Čekuše, sećam se da vraćao sam se sa neke utakmice vanredno kolo, bilo pobjegli smo iz škole, bili sreda, odlazimo da gledamo Partizan, ako se ne varam, OFK Beograd na Partizanovom stadionu, nekih 5 popodne 6, vraćamo se sa utakmice predveče, u autobusu 18-ici kod Beogradske arene,
ja snimim tamo na harmonici neku grupu sumnjivih ljudi koji mi gledaju duks, a ja imam grobarski duks i ranac na sebi sa, verovali ili ne, dve zastave, barabe, PFK i ološ PFK, to nam je sljedeća grupa koju smo napravili. I ja vidim da tu nešto ne miriše, silazimo nas četvorica kod crkve na Novom Beogradu, prelazimo u 33. blok i od 33. do 38. ima 200 metara da se prepešači, i u tom trenutku izleće iz 33. bloka, znači klasična sačekuša, izleće njih nekoliko i kreću da nas bukvalno razvlače. Ovi moji drugari što su bili tu, sećam se, jedan drugar i ja smo baš dobili ozbiljne batine, ova dvojica su uspeli da pobegnu. Kako sam ja te zastave i dukseve sačuvao, ja ni danas ne znam. Ja sam uzeo ranac, prebacio ispred sebe, legao dole i oni kako su me šutirali, ja sam pustio neki tako jak krik u tom prolazu u blizu omladinske brigade zgrade. Da li su oni istripovali da je mene neko njih ubo nožem ili nešto i oni su samo krenuli da beže, razbežali su se, mene su i šutirali, ja sam ležao kao jazavac dole razvaljen, ali ranac mi je tu ostao duks i bukvalno da su nam uzeli te zastave, to bi bio kraj grupe, ugasili bi me. Vraćam se tamo, otečen, bukvalno, to je eto tako je počelo, otprilike posle toga smo imali još dosta tih nekih sačekuša akcija gde... Nažalost, bilo je i teških telesnih povreda za koje ne bih nikada nikome preporučio da se bavi time, ali jednostavno, eto, bili smo od onih što nismo nikada koristili hladno oružje, noževe, čak ni motke, ajde više bilo idemo na ruke ili naiđu neka dvojica, trojica sa zemunom i šalama, kao skinemo im šalove, lupiš im dva, tri šamara i kući, tako isto mi gde god da odemo u Zemun, nije bilo uopšte naivno, desi se da nas izuju od batina i bukvalno se znalo gde se sme kretati, gde ne sme. Ali najveći, da kažem, u toj maloletničkoj delikvenciji, tim tučama, najveći rival nam je bio blok 37, verovati ili ne, koji je odmah preko puta našeg, deli nas samo jedna ulica omladinske brigade. Tamo su, eto, kao za baksu, većinski bili cigani. I to je neka mržnja koja se godinama taložila, generacijama iza nas. 37. i 38. se nikada nisu voleli, to je uvek. Momci iz 38. skidaju cupikacije ovima iz 37. i obrnuto, i onda kao tu ljubomora između nas i makljaža, naravno. Tu sam baš volio da se bijem, jedan na jedan, sa motkama kako god, to mi je baš bilo onako užitak. I bilo je tu dosta, kažem ti, teških telesnih povreda i incidenata i hapšenja i svega, bukvalno. Kako tako. Je majka reagovala? Pa kako može majka da reaguje? Ona koja radi sama. U policiji, da. Ona je, da, radila je u policiji, ona je umeđu vremenu, hajde da kažem, posle bombardovanja, kada je bombardovan SUP u Kneza Miloša i prestala da radi tamo, tako da mislim sigurno je nije bilo prijatno, posebno što sam ja sin jedinac bez roditelja, ajde da kažem pod manjom prismotru nego ostali, nije to bilo nekako prijatno, mnogo sam joj stresa ja priredio i tu su bili novčane kazne i inspektori na vratima često zbog tih tuča, zbog nekih sitnih krađa, imali smo razne akcije u kraju, na primjer, nije moglo da se zamisli da onaj u to vrijeme Delta sladoled, kamion sa sladoledima, nije se moglo zamisliti da taj kamion uđe u blok, a da ga neko ne zapazi i da to odmah budu dojave na mobilni, a tad su bili oni telefoni molitve, molim te pozove me, nemam dovoljno kredita, to ako nemaš kredita cimneš ili pošalješ to i to je znak da je Deltin kamion u kraju i skupljamo se, znači kao vojska. Dok on ode do prodavnice da isporuči sladoled, da ovi potpišu, mi smo izneli već pola kamiona i onda dolazim, na primjer, u 7, 8, 9 uveče sa 4-5 kutija kući i prodajem Kevi priču da je čeki u našem tu koji drži market, puko frižider, kao i da mu ne bi propalo, kao i nosite vi kući. Mislim, glupa priča, ali do te mere išlo da smo i tako kraduckali te sitne stvari po kraju, nikada nešto preterano krupno. Droga se svuda plasirala po Novom Beogradu, ali eto,
srećom nisam nikada imao nekog kontakta sa tim, niti sam dilovao, niti sam voleo to uopšte da radim. Bilo je toga oko mene mnogo. Nekako, eto, držao sam se toga opet sportskog dela i dalje sam igrao fudbal, trenirao na šipkama i to, voleo da se pobijem, kao što sam rekao. Ali, eto, Bogu hvala, sa tom vrstom zakona, da kažem da sam nekada pao u muriju za narkotike, za razbojništva, ubistva, nešto, ne. Znači, bile su... Kaži mi, kako, koji je sport, bacanje nameštaja sa zgrade? E, to je posebna priča i tu priču sigurno samo možeš da čuješ ovde, što ću ti ja reći. Ja sam ubeđen da to niko nikada nije radio, ali to je nama takav fetiš bio da su novine pisale tada o tome, bilo je čak i u Crnoj hronici. Imali smo običaj da šta god nađemo, da li pored kontejnera ili idemo jednostavno, uđemo u soliter i peške se spuštamo od 17. sprata do doli, ako je neko izbacio frižider ili krevet, televizor, bilo šta tu, to znači da to njemu ne treba i da ćemo mu mi na neki način pomoći što ćemo to odneti, ali voleli smo da ono otvorimo prozor i da to roknemo kroz prozor dole sa tipa 17. sprata. Ali pazi, koliko je to bolesno stvarno bilo, opet smo imali donekle kao mozga, ono, razmišljamo, imali smo ekipu od dvojica likova dole koji stoje i oni su bili kao nadzornici da nema nekoga iz ulaza da izlazi ili da prilazi neko soliteru da ga ne bi smo ubili, naravno, ono, nije naivno da ti sa 17. sprata baciš ono kauč, ono, stvarno. I tako bacali smo bukvalno celu ono gajbu smo izbacili napolje, ono, ali to nije da kažemo odjednom, nego to se dešavalo periodično, ono. Da. Recimo, imali smo petak veče akciju, idemo sad ono bacamo frižider, našli smo ga u sredu, čuvamo ga za petak i obavezno u petak u 8-9 uveče kad god rokamo frižider sa 17. Tu je pucalo na sve strane, stanari su u šoku bili, murija dolazila, prijavljivali nas. Svuda je to bilo, na Crnoj hronici, Beogradska hronika. I kažem ti, mislim da te stvari stvarno koje smo mi radili u kraju, retko ko je radio. Ono, kad ja nekome sada pričam da smo mi bacali, ne znam, TV ili krevet kroz prozor, on je u fazonu, ma daj, vremena me zeba, a stvarno se to dešava, znači to će ti potvrditi svako ko je odrastao u 38. bloku. Ono. Tako da, to su neke stvari kojima se nešto ne ponosim, niti bih preporučio bilo kome od današnje omladine. Mada današnja omladina uopšte nije u tom gasu, oni su sad ono telefoni i to je to, ono, nemaju uopšte dodirnih tačaka, ali eto, to neko odrastanje stvarno, kada bih mogao da vratim vreme unazad, ne bih ja tu ništa mnogo dirao, stvarno uživali smo u svakom trenutku, bukvalno kući smo spavali samo po 4-5 sati, to su bile akcije na sve strane. I išli ste na more bez dinara. E, to je isto jedna od posebnih priča, to je baš... Duca, drugar moj iz psihoaktiva, koga ovom prilikom puno pozdravljam, 2004. godine je to bila, bez dinara u džepu, bukvalno, ono, hoćemo da idemo na more prvi put, ono, u životu. Kako ćemo, šta ćemo, no, ono, nećemo da krademo nešto, pašćemo u moru, nećemo ni otići na kraju. I šta da radimo, sine, nama ideja, kao, ajde da mi na papiru jednom ištampamo, kao obnavljamo dečije parkove, klupe, ljuljaške, kao ovo ono, od strane opštine Novi Beograd i ovaj, to nam ištampa moj drugar jedan iz osnovne škole na štampaču i udari nam pečat od Ćaletove firme koji se bavi ono klima uređajima, ono glupo, samo kao da ima nešto i mi sa tim papirom u prvu naš blok odemo i krenemo od stana do stana. Dosta ljudi nas je tu znalo, ono, i on kad su nas videli kao u fazonu koje klupe mi, kao pa ove dole ispred zgrade, pa kao dobro koliko para treba da se da, pa kao koliko date, kao ovo je sve ovaj, pod pokroviteljstvom opštine Novi Beograd, mi samo skupljamo dobrovoljni prilog i naravno bilo je tu, davali su nam ono, ne znam, 20, 50, 100 dinara, neko se otvori za 200, ono. Na kraju Duca i ja skapiramo, pa jebate, kao što mi ovo radimo u svom kraju, ono gde nas svi znaju, evo taj, pređemo u 28. blok koji je mnogo veći i niko nas ne zna. I odemo mi za Palinski u 28. Mi smo otprilike za jedno 3 sata prešli ceo blok, od onih televizorki do solitera, potkovica tamo, seli kod nadvožnjaka na autoputu, puni džepovi novčanica, to je sve bilo, ono, da kažem ti, po 200, 300, 500 dinara, nakupimo nas dvojica nekih možda 140, 150 evra u to vreme,
Najjača priča je u 28. bloku, dolazimo kod nekog lika i otvara nam brat vrata i kao, izvolite, znaš, i mi mu prezentujemo ovu priču, kao obnavljamo parkove, ovo, ono, i on kao, stvarno, kao, top, ono, baš mi je drago, super, pa koliko para treba, pa kao, koliko date, ovo, vraća se lik i u to vreme nam daje 500 dinara, to je kićanka bila kao sad kad bi nam neko dva soma dao, ono, na primjer. Kao, evo, momci, kao, samo da znate, top vam je fora, kaže, isto sam ja sa ortakom radio, provalio nam se brat odmah, tako da, to je to bilo, vraćamo se kod nadvožnjaka, izbrojimo mi nekih 150 eura otprilike i na autobusku stanicu sutradan uveče, to je železničku stanicu, Beograd bar voz, kod Pere, brata, imali smo prenoćište i eto kao za kurac napravimo tamo ozbiljno sranje, pobijemo se tipa sa lokacima u Sutomoru. Aha, u Sutomoru, u Sutomoru smo bili, nismo izdržali ne u diskoteci tamo. Da, Fratello diskoteka, jest, ispred da. I onaj Luna Park neki što je bio. Zakačimo se sa nekim, eto isto, igrom slučaja, lokalni delikventi tamo, crnogorski, koji ni malo nisu naivni, ono na Zvižduk se skuplja njih 100. Srećom, eto, Perač koji je imao kuću tamo, znali su ga površno, nekako smo se izvukli, mi smo praktično pobegli, ono, nisu uspeli da nas stignu, palili su baklje, jurili nas po onoj magistrali, a smeštaj nam je bio u naselju Haj Nehaj, to je otprilike 3-4 km. Kad se krene ka Čanju i tu ima da pešačiš. Da ti ima da se gilja, brate, baš dosta. I mi smo tu nekako se uštekali i nema šta, ovi znaju da smo kod Pere, i ono, sutra nemamo više šta da tražimo u Sutomoru. I šta ćemo nas dvojica, sedamo na bus do Budve. Tamo je bila naša neka zajednička drugarica sa njenim drugaricom koju mi nismo znali uopšte. I mi se javljamo njoj kao u fazonu, kao, evo nas u Budvi, znaš, imali smo kao neki problem ovamo u Sutomoru, kao, jel bismo mogli da ostavimo kod vas, kao samo kofere, znaš, kao imamo mi tu smeštaj, kao ne možemo da uđemo, mislim, bilo nam truba da kažemo da nemamo gde, ono, znaš, bukvalno u tom trenutku smo imali možda još nekih, ne znam, 50-60 eura, ono, otišlo na karte tamo dok smo, jeli i to, i šta se dešava, Duca i ja smo narednih 4-5 dana u Budvi proveli tako što smo spavali u onoj kućici za spasioce gore, i to je bilo baš jedno iskustvo nevjerovatno. Probudili smo se jedno jutro negde oko 5 ujutro i to nas je probudila neka bura, košava, ono lete, bukvalno i ležaljke i suncobrani po plaži, a nas dvojica se skočanjili gore u onoj kućici i bilo je neki kao lazy bag, ono kokta ili nešto. Tu smo ovako kao ono šinteri, bukvalno ne možeš da veruješ. I to nas je probudilo i i ono, jedno 5-6 dana smo tako spavali u Budvi, da bi na kraju bukvalno bili ono u fazonu kako da se vratimo kući, jebote, nemamo dinara. Tako smo se švercovali nazad za Beograd i to je bilo eto jedno iskustvo kako smo i na koji način mi došli do novca, otišli na more na koje smo se proveli ono kriminalno, umalo nas nisu izgazili tamo, ali opet kad god se sa njim setim te priče, stvarno, eto, ono, potrebna je samo jaka volja i snalažljivost i sve se može u suštini. Otkud ti da, eto, bez para završiš, na velikoj lovi, ali da to nisu stvari tvoje pare? Znaš kako, što se tiče te priče, to je isto jedna od životnih priča koje, ne znam, sada kada razmislim, ko zna šta bi se desilo da se to realizovalo na način na koji smo mi želeli. To je bilo sa mojim prijateljem iz detinjstva, isto našim imenjakom Aca, on je u Dubaju sad, puno ga pozdravljam ovim putem, videli smo se posle 10 godina sad, kad je svetsko prvenstvo u Kataru bilo, baš sam bio kod njega nekoliko dana i pričali smo, prisjećali se tih ludačkih situacija iz detinjstva, s njim sam bukvalno kao rođeni brat odrastao i to je jedna od situacija koja je bukvalno mogla nas da promeni ono u ko zna kom smeru. Šta se dešavalo? To je bila neka 2005. ili 2006. godina, neki onako jesenji period, početak zime. Imali smo ono te akcije da bukvalno bežimo iz škole i da blejimo po ulazima u kraju, ono, bilo nam i to zanimljivije nego škola. I šta se dešava? Iz nekog nepoznatog i čudnog razloga,
na parkingu ispred naše zgrade, tamo jedne gde je bio taj Str Jan, čuveni prodavničica ono, suvenira koju je držao ćale od našeg ortaka, stajao je, brate, šleper kamion, ali bez prikolice, znači samo onaj deo kabina, ona, i to je bilo odmah sumnjivo, ono, otkud u 38. ono, na Novom Beogradu, na, ne znam, stambenom parkingu, toliki šleper, ono. Ali, tablice. Pa tablice neke, ono, strane, to se ispostavilo na kraju da je turski kamion bio. Ali ajde, ono, mladost, ludost, radoznalost, šta ćemo neki, ono, večernji period, ono, priđemo mi kamionu, pap, otvoren kamion. I naravno zima bila, ono, štekovali smo se, tako kažem, tipo tim ulazima, štekovima nekim. Uđemo mi unutra i presedeli smo brat bratu od nekih 10 uveče do 4 ujutru, pričali ono svemu i svačemu. Da bi se eto na kraju sutradan probudili i ono kao dogovorili se da se vidimo u 12 otprilike kod te kesine radnje, to je ono lokalna prodavnica gde smo se skupljali uvek. Da se vidimo i ono kao da odlučimo da li ćemo da idemo u školu ili ono da zapalinski opet negde, znaš. I pojavljujemo se tu, ispred Cetra Jana, murije pakao, ono, znači, bukvalno opsada. I ljudi, trake one oko kamiona, nas dvojica, ono, bukvalno njake lica krenula, nije nam da, dobro. Da, otisci i ostalo. Bukvalno, da, ono, sve golim rukama. Aj, kao maloletni smo, ali opet frka, nije ti ove sve jedno. Prilazimo mi kod Cetra Jana, to je Lale, ćale od našeg ortaka. Pitao mi njega, rekao, Lale, šta se dešava, pre ovo, o čemu se radi? Kaže on, ne znam, kaže, neki turski kamion ukraden u Novom Pazaru, kaže, i ovde su ga ostavili, ono, znaš. I mi, ono, ajde, prka, ne znamo šta da radimo. I posle nekog vremena, oni odvezu, sklone taj kamion, i tipa sutradan u novinama, mi pročitamo da je u 38. bloku, bulevar Arsina Čarnevića, taj broj, pronađen kamion koji je ukraden od nekog turskog vozača u Novom Pazaru i ostavljen je tu i da je policija kao juče zaplenila 180.000 eura ispod sedišta suvozača koje je bilo, na kojem sam ja sedeo, AC je sedeo na mestu vozača i ono, brate, ja ne znam kako da ti opišem, mi smo klinci bili tada, ali to je ogromna lova, u to vreme, pogotovo sada je 180.000, ono, ogroman novac, zamisli šta je tek tada bilo. I mi smo ono, našli smo se izbezumljeni, ne znamo, ne možemo progovoriti, ono, bukvalno samo eto, taj jedan sekund radoznalosti da je nekome od nas dvojice kliknuo i kao, pa jebem ti život, ajde kao, otvori kasetu, vidi, možda ima nešto, pogledaj dole, ispod sedišta, da smo to uradili, ko zna gde bismo mi danas završili. Opet i on i ja kažemo, možda i dobro, jer u to vreme sa tolikim parama, ko zna šta bismo mi radili. Da. I s takvim glavama usijanim. Tako je, da, bukvalno. Da li bi to otišlo u pravom smeru ili ne? Obojica smo ono, ceo život skromni bili, nismo ovi... Mislim da bi možda to izašlo na dobro, ali da bi nas možda brzo provalili da imamo neku silnu lovu. Tako da, eto, možda je to i dobro. Ko zna zašto je to dobro što se tako desilo i gde bismo danas završili sa tim da smo stvarno našli tu lovu. Da. A dobro, ti si ipak... jednu vrstu promene u životu doživeo, opet da kažemo ono narodski, jeli, ne može da se uči na tuđoj, ne može da bude škola tuđe iskustvo nego svoje i na greškama, samo na svojim greškama se uči, a ne na tuđim. I najveća u stvari greška, odnosno najopasnija koju si tada, do tada napravio je bila ona koja te odvela iza rešetaka. Tako je. I tu ti je kvrcnulo, što bi se rekao. Tako je, to je bila situacija 2009. godina i to mogu da kažem da je 2009. godina kako za mene, tako i za ceo naš kraj bila onako poprilično crna i malerozna. Tri drugara su nam poginula, odnosno dva su umrla, dvojica su umrli, a jedan Nemanja Mali je poginuo na motoru i sve se to odigralo u 6 mjeseci. Drugar i ja, jako dobar, Ivan Despotović, njega isto puno pozdravljam ovom prilikom, odlučili smo da nešto promenimo u kraju, u smislu da malo živne blok i da ga izdignemo u nekom boljem svetlu, u smislu da nas malo
pamte po nečemu kao lepom. Ajde, šta ćemo, bojica smo ono bivši futbaleri, ajde kao da napravimo turnir u malom futbolu. Ono. I krenemo mi bukvalno od gluposti u školskom dvorištu dole, ono bilo 10-15 ekipa tu iz naše kraja, 37. I sve to onako krenulo godinu za godinu da se razvija jako lepo, gde smo mi napravili jedan veoma ozbiljan turnir koji je važio za jedan od najboljih u Beogradu, pored Fontana Kupa. Skupljali smo mnogo kvalitetne igrače, sponzore, glumce. Imali smo tu sreću da nam je u kraju, pošto kažem ti ceo život, ono grobarski kraj, Zoran Stevanović, košarkaš Partizana, on i dan dano živi u kraju. Darko Tešović, bivši igrač Partizana, nam je u kraju. Milan Vasić, glumac, veliki grobar i sjajan čovek, isto u kraju. Aca Kovačević, selektor futsal reprezentacije, on nam je dosta pomogao. Dakle, imali smo tu neku, da kažem, ogranak i dobru garnituru bivših sportista koji su nas onako podržavali i mi smo to jako lepo podigli na visok nivo, do te mere da smo 2008. ako se ne varam, kada je Japan zadesio onaj tsunami veliki, kada je izginulo dosta ljudi, mi smo tada napravili jednu kao revijalnu utakmicu sa transparentom kao Block 38 for Japan, kao ono, i finalisti su držali tu taj transparent i morali smo da tražimo odobrenje japanske ambasade da oni nama daju da mi podignemo i raširimo zastavu i da intoniramo japansku himnu, kao morala je odobrenje. I mi smo otišli tamo i oni nam šalju na finale ambasadora japanske ambasade u Beogradu. Dolazi, to je Tetsuya Subota, tačno se sećam imena i prezimena. I mi smo mislili da je to neka zajbancija, ono, najbolje će neko da se pojavi tu u četiri zgrade na terenčiću kao toliko visok funkcioner. Kad ono meni zvoni telefon i zove me stvarno neki naš lik i kao, samo da vam javimo, mi smo ovde blizu 22-ke, inače 22-ka je ono lokal koji je dugo, 90. godina važio za najveće kriminalno grotlo, što bi se reklo, tu su ono, skandali se dešavali. I ako, ono, izgubljen, odlazim ja stvarno, ono, izlazi čovjek iz kola, ide s nama dole na teren i on je tu bio, mi smo njemu poklonili kao majicu, ono, kao support for Japan from people from Block 38, ono, razumem? I to je stvarno odjeknulo onako i u medijima, jako lepo, svidelo se to ljudima, gde su oni nas posle pozvali kao na tu neku komemoraciju u pomen neki u ambasadu kao organizatore. Mi smo se kao skockali, otišli nas dvojica tamo, ima baš slika, ovako ja stojim kao za nekim barskim stolom, držim čašu vina, a iza mene Boris Tadić, ono gle. Znači, toliko je ono bilo, kao i to se sećam, okačio sam na Facebook, kao ja i kao neki tamo Boris Tadić, ono, iza mene. Tako da je to jako lepo ovaj turnir bio. 2009. godina dolazi, turnir treba da počne. Uvek je bio za Uskrs, dakle to nam je tradicija bila, ovo je bio neki, da kažem, početak aprila. Dešava se situacija ta da su pripreme u toku, mi smo 2-3 meseca ranije uvek kretali sa tim pripremama i to je euforija neviđena, to nam je, svi smo u bloku živjeli za taj turnir, tu se skupi ljudi koji se ne vide godinama, ono. I šta se dešava, ja sam tad trenirao fudbal u Novom Beogradu, tačnije ono, rekreativno. Dolazim ja sa treninga i Keva kući kao, brate, šta si opet napravio, šta se dešava? Ja reku, jebote, šta ono, stvarno ništa, nisam, baš ono sam bio u fazonu, aj kao, ide taj turnir, neću da pravim više sranja, da se bijem te sa čekuše gluposti i to. Hoću da, ono, malo se iskuliram. I kao, tražio te neki inspektor opet ovde, rekao je kao da se javiš u 29. novembar. Ja nemam pojma o čemu se radi. Ništa, ono, sutradan kao treba da se javim u 2 popodne. Imao trening u 4:30, ja spakovao kao kopački, ono, sve. Obuku košulju, ono, kao idem na razgovor. Da ostavim kao bolji utisak. Dolazim u 29. Inspektor kad me je video, kao, izvoli. Ja reku, ništa, juče ste bili kod mene, ostavili ste mi kod Nike poruku da se javim. Kako se zoveš? Reku, Đuričić Aleksandar.
ti si, kaže, sedi ovde. I ono već kreće vno, ono dole po nogama se iseko, sedam ja tu, reku, šta je sad, ono mi neko nešto napakovao, ništa ne znam. Kaže, dobro bre, sine Aleksandre, gde si ti? Kaže, dve pune godine te tražim. Joko, gde me tražite, ono, zašto, tu sam, mislim, sve vreme. Kaže, jesi ti Aleksandar Đuričić, matični broj, taj i taj, rođen tad i tad, omlejski brigada, taj i taj broj, kroz, 15, kroz 05. Ja reko, sve je to okej, okay, ali ja nisam 05, nego 15, broj stana. Kaže, a ovde piše 05. I on zove tamo neku, kao, čekaj bre, je li ovo 05 ili 15? I ovo kao, pa 05. Kaže, ne znam šta ti kažem, neko je pogrešio ovde, kaže, tebi su slati pozivi na 05 već godinu i po dana i nisi se odazivao, i kaže, mi smo te stavili, kaže, ti si 6 meseci na poternici, jo, u šoku, ono, niti znam zbog čega, ništa, ono. Ispostavi se da je ta 05 neka, bukvalno zajednička prostorija, gde čistačica drži, ono, opremu za čišćenje ulaza, i oni su mentoli slali tu pozive i mislim kako, zna, i taj ko je dostavljao poziv kako nije video da, da to nije stambena jedinica uopšte. Meni to uopšte nije stizalo, naravno. I ja mu to objasnim, on kaže, znam, sve je to meni jasno, ali kaže, ti imaš već raspisan pritvor u centralnom zatvoru od 3 nedelje. Ja rekao, ali čekajte, molim, ja treba da idem na trening, ja kao njemu one kopačke vadim, pokazam, kaže, sine, kakav trening, ti ideš, kaže, u CZ. Ja, ono, klinac, prvi put, prije toga sam padao u Muriju, ali to je ono bilo 2-3 dandare, backhand, forehand i kući, ono, ako te nešto izvuku da propevaš, ovaj, ako ne, kući. Ovaj, i sad, ono, dolazim u situaciju da sam prvi put u CZ-u, jebote, ni manje, ni više, ono, sve, ono, 9. stanica, Novi Beograd, kažem, ti izađeš posle noćenja i to je sve. I kao imaš pravo na jedan poziv. I još šta ću, ja zovem Kevu i kažem, e, tak i taka stvar, nemoj da brineš ništa, pogrešili su mi prezime, slali su neke pozive, nije stizalo, reku, ja idem u CZ, bit ću tamo 2 do 3 nedelje, i ovaj, da znaš, i Keva naravno u šok. I sad ja odlazim ovaj, dole, prvo u pritvornu jedinicu 29. Tu sam sačekao dok nije došla Marica i ubacili su me u Maricu i tuta vela za, za ovaj centralni zatvor. Tamo dolazim, ono naravno razrešili me skroz sve i kao čekam sad da me smeste u ćeliju, grupna ćelija će biti, ali dok oni ne nađu gde će me, ja sam proveo pa dobrih, pa jedno 20-ak, možda i 24 sata u samnici, koje je bukvalno ono 3 sa 3, ima jedan krevet koji se raspada ono totalno, mrkli mrak unutra, ovako pored kreveta je čučavac koji smrdi kao na, na partizanovom stadionu na istoku, ono kad, kad pišaju, brate, tokom utakmica. I ovako pored kreveta neki stočić mali gde su neke kore od hleba, ono stoji ne znam koliko, metalna vrata i ovako jedan mali prozorčić gde mi ovaj jedan dolazi ono za večeru, otvori mi, samo mi pruži ovako ovaj tanjer kao neke supe, čorbe, nešto, ja ono nisam mogao da jedem danima, tamo izgubio 10 kila za, za 10 dana. I ja sam tu ono bukvalno u šoku bio, ono 24 sata u mrtvom mraku, ne znam ni šta me čeka, ni gde idem, ni šta će se dešavati, da li me čeka robija neka, pojma nemam. I dolaze oni sutradan po mene, pakuju me i kao ti ideš u tu i tu ćeliju, ne znam ni tačno broj koji je bio. Dešava se situacija da je to grupna ćelija od 7 kreveta na sprat, znači 14 nas unutra i jedan krevet je bio slobodan za mene, ja sam taj 14. koji je popunio ćeliju. Ulazim unutra, svi ono, kad sam, kao u filmovima, ono, znaš, kakve su to lobanje bile, ono, katastrofa, ovaj jedan, nekoliko Roma, ovih navijača nekih, ma haos pakao. I sad naravno prvo pitanje, ovaj kaže, evo ovo mi kao novi zatvorenik, on će biti sa vama ovde neko vreme, kao nemojte da ga maltretirate i to, kao, znaš, mladi ono. I ja dolazim tamo kako je ovaj zatvorio vrata, odmah mi prilazi neki brat koji je vođa, da kažem, ćelije i kao, ovaj, zašto si ovde? I ako, veri mi da ne znam, ono, još uvek ne znam zbog čega, pretpostavljam da je neka tuča, ništa drugo nisam, ili mi je neko nešto napako.
Ovi, kaže, kako ne znaš, i počne tu ono, i uskače taj jedan rom, tačno se sećam, iz Surdulice, kao, slušaj, brate, samo da znaš, pravila su ovakva, znači ovde ko dođe, prvo čisti WC, ovaj, ti ćeš da budeš zadužen za zatezanje posteljine, ali ono, i ovaj lika iz Borče, bukvalno odgurne, kao, nemoj ti ovde da komanduješ, došao si iz pičke materine ovde, znači, dečko je iz Beograda i radit će onako kako mu ja kažem. A ja klinac, pre, ono, bez ikakvog iskustva u zatvoru, ono, odseko se. I on kaže, slušaj, ovaj, pošto vidim da bukvalno ni sam ne znaš zašto si ovde, koliko ćeš biti ovde, rekao, pa rekli su mi 2 do 3 nedelje. Kaže, ma ti ideš kući, kaže, za 2 nedelje. Kaže, nemojte ovog malog niko da je dirao, znači mali je, ono, bukvalno moj. I stane, brat, na moju stranu, stvarno, evo, ne znam ni da li je živ, zdrav, želimo sve najbolje, stvarno me spasao, dok su ovi imali rotacije dnevno da se čisti, da se zateže, ja sam bio pošteđen toga i bio sam tu, da kažem, eto, klinac koga su na kraju svi izgotivili. To su slučajevi bili pokušaj ubistva, utaja poreza, ovaj ubio na pešačkom prelazu neku ženu, ma haos ono dela i ja kao dolazim zbog neke tuče ili ko zna čega ono. Tako da tu sam imao jako veliku frku i iskušenje. Svi puše, bukvalno, znači ja sam nepušac, ceo život veliki protivnik toga i to mi užasno smeta. Imao sam problem uveče, ugase se svetla, ono, automatski u celom zatvoru u 10 uveče. I sad, imaju ovako neke rešetke kao iznad, na tom jednom zidu, ali to su rešetke koje te vode do hodnika, znači ne napolje, ne ulazi direktno čist vazduh s polja, nego opet je zatvoreno unutra. Popale se cigare njih 10 u isto vreme, a ja unutra, ono, ugašeno svetlo, ne mogu da spavam, ne mogu da jedem danima, raspadam se, ono, razmišljam 300 na sat, koji meni kurac sve ovo treba ovde. I to je bilo, da kažem, tih 14 dana kao večnost mi je prošlo, ali sam imao dosta prilike da razmišljam i da donesem neke zaključke kako sam sa sobom noću kad nisam mogao da spavam, tako i sa ovim zatvorenicima iskusnim koji su mi davali neke dobre savete koje dan danas primenjujem i pamtim, i stvarno mogu da kažem da je to prekretnica jedna u mom životu, definitivno, i mogu da kažem da sam zahvalan eto što se to desilo, što sam pao u taj CZ na tih 2 nedelje. Dolazi period kada se tuširamo, ono, bukvalno idemo nas 10-14, ono, na smenu, ovaj, bukvalno 10 minuta nazad, i ima šetnje pola sata ujutru gde samo vidiš parče neba gore, ono, sve zidino oko tebi, šetaš u krug ovako kao jazavac, ono, ne znaš gde ćeš, ono. I to je sve bilo. Meni u tom periodu, znači, sve mi dire, samo ne slobodu, ono, kući nije mogla ni temperatura od 40 da me zadrži, ono, bukvalno, i onda ja takav padnem kao u zatvor, ono, haos sam doživao. I dolazi trenutak kada komandir dolazi, to, i kao Đuričić Aleksandar, ja rekao, ja sam, kaže, ajde, došao ti advokat, ovi, ajde sam, i ja sa njim i tamo, kao, šta se dešava, zbog čega. Ispostavilo se, znači, da je tuča koja je bila 2-3 godine pre toga između 37. i 38. bloka, gde je, nažalost, od mog drugara iz 37. brat rođeni nastradao, u smislu da je imao tešku frakturu lobanje, ogluveo na jednu, ono, baš pakao doživeo, potukli smo se svi tu, ja sam bio skroz na početku grupe, upalio baklju i jurio kao sve sa bakljom. Sad meni je, ja sam ispržio sebe, ono, kako je plamen od trčanja leteo, pržio sam sebe i ja sam njih jurio, bežalo je jedno 30-40 ljudi od mene zbog baklje. Iza mene, otprilike stotinak metara, moji ovi iz kraja, tu se skupilo još nekih ono, magaraca koji niti smo ih znali, ali kao eto, došli su ono da nam pomognu. Oni su tog dečka Šoneta izgruvali motkama kao ne znam ti nija šta, ono je tužno. Meni je žao i dan dana što se to desilo, jako mi je krivo, ali eto, ja sam u to vreme bio dosta ispred njih, kad se meni ugasila baklja, ja sam ovamo krenuo da se gazim sa ovima, mislim, izgazili su me, ali sam nekako uspeo da pobegnem. Murija je nas tad posle te tuče pokupila kod Mikija našeg na gajbi, mi smo igrali Sony, nikad neću zaboraviti tu situaciju, igramo
Daki i ja Soni i samo se čuje ni stepenica, isto suterenska prostorija, otvaraju se vrata i čuje se du-du-du-du-du, ono kao kočije da silaze. Ulaze ono sa prangijama, bukvalno, lezi dole, lezi dole, znači mi ne znamo šta se dešava, ali pretpostavljamo da ono, juče je bila tuča, nema šta, bace nas dole, pohapse nas sve, odvedu nas, i ovaj, šta se ispostavilo tada, ja sam bio jedini u toj grupi koja je uhapšena iz kraja punoletan, svi su bili maloletni, ja sam bukvalno tek napunio 18 godina, ona i ovaj, šta se dešava, kad je došlo suđenje, svi ovi moji dobiju poziv za svedoke protiv okrivljenog Aleksandra Đuričića, to sam ja, ispao sam ja jedini okrivljen, kao da sam ja naneo teške telesne povrede ovom Šonitu koji nisam imao fizički kontakt sa njim uopšte. I na kraju to je ovaj, išlo korak po korak, ispostavilo se da sam ja eto, dobio kao neku presudu da se nagodim sa povređenim, da mu otplatim neku odštetu. Našli smo se u bloku, moja majka, njegov otac i ja, i on je čovjek u to vreme tražio 100.000 dinara, tačno se sećam, ja sam mu rekao, druže, slušaj, 100.000 dinara od mene nećeš videti, jer ja nemam niti, i da imam ne bi ti dao, jer ja tvog sina nisam pipnuo. Zna se na sudu ko je, zna se u policiji ko je udarao, to što sam ja izvukao najdeblji kraj kao punoletno lice, to je nešto sasvim drugo. Ja stvarno nemam te pare, ako dođe do toga ja ću da idem da odležim to, tim rečima sve. Keva je bilo u fazonu da nakrpimo, da platimo, i onda je on čovjek vidio da neće izvući te pare i obarao je cifru. I došli smo do nekih 30.000 u to vreme, gde je Keva iskeširala. Misliš da se neko seti od saučesnika koji su popadali samom umoru i da kaže, ej jebote, pa on je dobio krivičnu prijavu, dobio je da plati kaznu. Ajde jebote, mi koji smo se izvukli, izvukli smo buljezgare ono iz blata, nemamo ništa. Ajde jebote, skupimo tih 30 soma da damo. Kak, ostao sam sam kao jazavac ono bukvalno. Niko, to je jedno razočarenje koje sam doživeo od pojedinih ljudi iz kraja i to je bilo, posle, kažem ti, ispostavilo se da su oni meni slali neke pozive za sud na pogrešna vrata i da su oni mene stavili na poternicu zbog koje sam ja na kraju i zaglavio ovih dve i nešto nedelje u zatvoru i kad je došao trenutak da idem kući, ovaj me vadi i kao ideš kući, advokat po službenim dužnosti mi je rekao šta se desilo i puste oni mene i od tog trenutka, kažem ti, kreće totalno ono, jednu stranu zatvoriš knjigu, drugu otvoriš i on, preko nikakve više niti tuče, niti utakmice, mislim ja idem i dan danas na Partizan, ono, pratim sport, volim košarku, fudbal, sve to, ali te akcije, kriminal, huliganstvo, nikako. I od tog trenutka upisujem i višu školu, bacam se na tu neku edukaciju, počinjem da radim kao turistički vodič, nastavljamo i dalje sa organizacijom tog turnira koji nas je onako plasirao u javnost, ono, bili smo dosta na gostovanjima po televiziji i to. Završavam za fitness trenera u sklopu DIF-a, licencu sam dobio međunarodnu za nutricionizam i fitness. I to je ono neki pravac koji je mene od uvek i vukao da radim, da putujem i da nekako treniram na destinacijama ili da treniram ljude, da ne trošim toliko para na destinaciji nego da probam da zaradim novac. Odakle mi ta želja za putovanjima? Pa imao sam je od uvek, verovatno potiče iz onog perioda kad su svi u osnovnoj školi išli na ekskurzije, a ja nisam mogao da idem, što nisam imao uslova, možda i to negde, eto, taj neki sav avanturistički duh i iskustvo koje me je iz prethodnog perioda povuklo, dovelo me do toga da sam spojio lepo i korisno i eto, to je to, krenuo sam da radim za jednu turističku agenciju kao vodič, tu su onda totalno drugi način života krenuo da se odvija, u smislu da sam... Kad svi izlaze, ti radiš. I to, da, tako je, i ti to. Ti si radnim danima slobodan, kad oni rade, a kad su oni slobodni, onda ti ideš na tvoj posao. Jeste, i toga je bilo, i onda počeo sam da radim putovanja za mlade.
To su ostrva Grčka, Zakintos, Kavos, svi znaju šta se tamo dešava, ono blud i razvrat, ono neviđenih razmera. I eto, to me je povuklo u tom nekom drugom smeru, ono, otišao sam tamo kao vodič, ono, predstavio se, prvi put ulazim u agenciju, obuke neke, trema normalno prisutna, kako ćeš ti to sve odraditi. I tu je krenuo neki drugi način života, ono, žurke non stop, gomila cupikacija oko nas, kao mi vodiči s onim akreditacijama, kao neki mangupi. Mislim, ne znam, i dan danas pokušavam da vratim, ti znaš, ti si u tom istom poslu bio tu akreditaciju na tim putovanjima za mlade, kao da čovjek nosi neki orden, ono zlatni oko vrata, to su se cupikacije lepile, ono, nebitno da li ja izgledam lepo, loše ili ne znam ti ja kako, jednostavno ta akreditacija, wow, to je bilo ono, znači Don Juan, bukvalno. Tako da, to me odvelo u tom smeru i baš sam onako dosta proputao i po Evropi i radio sam razne destinacije godinama. I onda, eto, došlo je do toga da hoću da putujem, a da ne potrošim novac na tim destinacijama, nego da zaradim, da probam da vratim pare kući, pošto ono, svako ko putuje plaća, neko debelo, neko manje, ali plaćaš, treba ti za sve. Ovo je idealan posao bio da ja to uparim, odem lepo, prodaš neke izlete, ono, milina, sve bude kako treba. Izbio tu uvek neka tuča, dešavalo se i tamo da se pomakljamo ono, sa putnikom, zato što stvarno to je struktura ljudi koji ide na putovanja za mlade, ne do ti bog, ono, tragedija. Znači, od najgorih ono ološa i sa ženske i sa muške strane do onih stvarno najboljih što zalutaju na te destinacije. Moje neko, da kažem, prvo ono vatreno krštenje kao vodič gde sam trebao da se dokažem, bila je Paralija 2013. godina, kao trebam da vodim prvi put turu. Poveo solo bus, 50 i nešto ljudi, od 50 i nešto ljudi, 40 moji ljudi, ono, iz kraja i tu okolinu koji su znali, bukvalno svi su hteli putuju sa mnom, i tu sam imao baš jaku pozadinu. Prvo veče, kao, kaže meni Dotla, moj koordinator i mnogo dobar drugar, kaže meni on, ajde, kao, večeras pijemo vinjak, viski, šta je bilo, ne znam ja, i kao treba da budemo u toj gold diskoteci, kao svi skup vodiče u 10:30, na primjer, žurka počinje u 11:30. Ja u sobi i ovamo sa putnicima svojim, mojim drugarima, olešili se kao majmuni, ono, bukvalno ne znamo gde, a ja kao na dužnosti, ono, i treba da idem na sastanak, prvo da mi tu sastančimo šta je kako, ne znam gde sam. Dogovor je bio kao da se nađemo on i ja ispred, ja izašao sa nekim tim putnicima ispred hotela i tu kao za maler nađe se neki ker lokalni, ja kao kaj me slikaš s kerom, kao, znaš, iskinem onu akreditaciju, okačim keru na vrat i kao da ga zagrlim i ker štura, brate, i pobegnem i sa akreditacijom, a tada, mislim, i dan danas ako izgubiš akreditaciju ili daš nekom putniku, to ti je ono penal, kazna velika, možeš čak i šut kartu da dobiješ. Zapalim i ker tamo negde ka parkingu autobusa, ja onako jampi krenem za njim da trčim i ne znam ja kako sam ga ja stigao, uglavnom uspeo sam ja da vratim tu akreditaciju i šta se dešava, kako sam se vraćao nazad, koliko sam oduzet bio, ja sam negde, meni je sletela desna patika i izgubio sam je negde tamo u šumi. Dok smo mi to tražili, dok smo našli, dok smo stigli tamo, već smo kasnili, kao prva tura, ono, dobio penal odmah, ali eto, to je neko moje, kao ono, prvo predstavljanje u turizmu gde sam trebao da se pokažem, pa sam nosio neku zmiju, kao oko pojasa, preko dana na dnevnim žurkama gde su ono cupikacije ludele, kao slikaju se tu sa zmijom, ludilo ovo, ono, to sam kao bio neka atrakcija, ono, kao Coa Đuričić, to mi je nadimak bio u agenciji, kao kakav ludak, ko je ovaj, znaš, ono, međutim u sve u pozitivnom smislu, ono, i kako je krenulo da odmiče vreme, tu je dolazilo i iskustvo sa tim putovanjima za mlade, kako sam i prerastao, da kažem to, sa godinama je i to normalno, dolazim do trenutka gde je ono u fazonu, jebote, ajde nešto malo drugo da probam, ne mogu više ovo. Bilo je to 2017. godina, odlučim ja,
prethodno, u stvari, vratio bih se da sam odbijen za vizu 2015. godine za work and travel. To je trebalo da bude jedna još od prekretnica gde sam planirao da odem tamo i možda i da ostanem i tako dalje. Nisam dobio zato što sam imao neki luft od godinu dana između završene više i upisanog mastera i to im je bilo sumnjivo i dali mi kopačku u Bulsona, tako da nisam uspeo da dobijem vizu i onda kao ajde, potoneo mi je svet tada, ali kao ajmo dalje, idemo šta, bože moj, nastavio da radim te ture za mlade i 2017. ne mogu više, krenuo sam tada da radim u komesarijatu za izbeglice i migracije Republike. Državni posao. Državni posao, brate moj. Radio sam ga za jako lepu platu u to vreme, to je bila neka 2015. 16. pa sve do 17. Lepo sam stvarno zarađivao, tada sam imao oko 70.000, plus sam sa Šomijom mojim osnovali smo fitness klub NBG Insanity, u pitanju su bili kardio treninzi gde smo okupili za jako kratak period blizu 90 ljudi, napravili smo imperiju na Novom Beogradu i to je stvarno jako dobro bilo, lepo smo i zarađivali. Državni posao, ono, slali me po graničnim prelazima Preševo, Sombor, Šid, Adaševci, tamo vamo sa migrantima, ma pa kao, ono, ali opet neko veliko iskustvo. Pored tih 70.000 i ovamo sam na treninzima pravio, ajde da kažem, blizu toliko, to je u to vreme bilo stvarno dobra zarada za Srbiju, ali opet mi nešto nije bilo kako treba. Znaš, kad unutra te nešto vuče, hoćeš još, evo to hoćeš da probaš nešto drugo, ne bih se tu zaustavio, kao da mi poslednja crta u životu bude komesarijat za izbjeglice i treninzi. Gde ću, šta ću, ono, izduo sam ga za work and travel, hteo sam za stewarde da idem, tetovaže, ono, nisu baš dobro, pozadina, background, što bi se rekli, nije isto baš sjajan bio, imao sam te probleme sa zakonom, nisam bio uopšte dobar kandidat za flight attendant i onda ajde kao vidim da dosta njih ide na prekookeanski brodove. Pio rekao ajde, ali to mi je bilo isto u nekom ruku nedostižno, kao znaš, opet ako me budu tražili izveštaj iz policije ili suda da sam nekažnjavan i to, neću ja to uspeti da izvučem. I nekako došlo je vreme za to, prijavim se ja za brod, dolazim na viziranje, ono, pod tremom, naravno, jer su me odbili već, prođem ja to, prođem medical, dobijem da se ne vodi krivični postupak protiv mene, pošto se nije vodio, iz nekog razloga su mi izbrisali, nisam bio čak ono uopšte ni kao da imam neki problem, mogu da radim u inostranstvu, dolazi trenutak za prvi moj odlazak od kuće na duži vremenski period, ja ne znam još uvijek na koji. Odlazim na Carnival Cruise Line, to je jedna kompanija koja zapošljava sve žive, bukvalno, tako da sam relativno lako upao. Ostavio sam posao o kom sam pričao, znači otprilike, ja da kažem, 1200 eura možda zarade mesečno sam ja ostavio u Srbiji i sve što sam imao, da bih prihvatio posao na Carnivalu kao... Za manje para. Za manje para, 750 jebenih dolara, kao aquatic attendant. Pazi, to je neka pozicija koja je izmišljena, koja je trebala da bude kao lifeguard, spasio. U stvari si čistio bazene. Sve živo. A ne što smo čistili bazene, nego što smo bukljali kofere, one... Da. Kezim se onim Amerikancima. Da, embarkation. No. Da, embarkation, jedan, drugi... Kezimo se Amerikancima. Možda si nasmejan uvek. Uvek nasmejan, yes sir, here you are sir. Znaš, a ono okreneš se, jebem ti mamu u pičku, znaš, i tako te par. Baš smo ono bili, doživljavali smo torturu ozbiljno od strane kompanije i nadređenih. Dolazi period, ja kažem za sebe da sam onako nekako donosilac vremenskih nepogoda. I to je stvarno, tada kad sam trebao da idem, tada je bio onaj uragan Irma, ako se sećaš, na Karibima, što je Puerto Rico opustošio Haiti i Floridu. Ja sam trebao da letim za
New York 20. nekog avgusta i to je tada se nešto odigralo i meni javljaju bukvalno par dana pred let kao otkazan ti je let, ja se već sve spremio, ono, oprostio se od svih, ono, bukvalno ovaj, i kao zbog uragana mora da se otkaže let i pomeram za 23. ovaj, septembar 2017. I dešava se to, odlazim ja ovaj, na aerodrom sam, ono, prvi put idem, ne znam ni koliko ću ostati, ni šta će me dočekati, ali opet negde mi u glavi imam siguran smeštaj, hranu, bit će tu neka plata, bit će ljudi, upoznat ću se, volao sam uvek da upoznaju tako ljude, to smatram da je zaista veliko bogatstvo. Sedam na avion i presedem u Amsterdamu bilo. U tom trenutku ja nikoga, ono, sve se nadam da ću nekoga sresti, snimim ovako dve, onako, polu skandalozne lobanje, šetaju jedan drugi, prilaze ovako, idu ka meni i ja vidim, znaš kad prepoznaš ono, da su naši, ono. Znaš, vidim onako, izađi kako se približavaju, čujem kako pričaju, prepoznam naš jezik, ko vidi ih, ovi jazlice, ovi su sigurno ovi Srbi. Prilazim ja njima, ovaj, o, dakle ste, ovo ono, kao, ja sam iz Valjeva, Marko, Nikola iz 45. bloka, rekao, brate, ja sam iz 38. rekao, idem na karnival, kaže, idemo i mi, gde ideš? Pa kaže, idemo ovaj, za Baltimore, New York Baltimore i kaže na Pride se ukrcao. Ono, jebote, živo, hvala kurcu, ono da izvineš, došli su ono neko koga znam. I tu smo se zgotivili, sad su mi to dva super drugara, baš ovaj, preživali smo taj jedan ugovor na brodu koji je stvarno nešto neopisivo od te torture do svega što smo doživljavali opet. I mi smo bili u fazonu kreteni, ono, ako smo već došli tu trebali smo da radimo, ali nismo, jednostavno greška kompanije bila što nas je u Baltimoru spakovala nas 12 sa Balkana, znači bila je nas 5-6 iz Srbije, 3-4 iz Bosne, Hrvatska, Crna Gora i svi smo bili u jednom timu i svi na istoj poziciji, to je kardinalna greška kompanije bila, zašto smo mi po mentalitetu takav narod da ne trpiš da ti neko tu Kenja, pogotovo ne Filipinka mala, ono, 120 visina, on dolazi i maltretiraju nas, mi smo bukvalno do te mere u ovom Baltimoru, znaš i sam šta je zimi, ono minus. Mi smo, brate, zaleđene bazene odvezivali, znači razbijamo led, odvezujemo onaj zaleđen konopac da otvorimo bazen, jer kao možda će se neko kupati tu, ono. Druže, i dežuramo tu, ono, po rasporedu, sve u pulu, jakne, čebadi, kao, Šiptari onako blejimo tu, gledamo u prazan bazen, nema žive duše, tek po neki Amerikanac samo prođe čisto da vidi ono kao open deck kakav je, šta se dešava i vidi nas i kao, znaš, kao ismevaju nas, ono, kao šta radite vi ovde, ono, pa kao radimo. Mi smo spasioci. Mi smo spasioci, ve. I onda, tako da smo imali te situacije da su nas držali ono na minusu, bukvalno gore, maltretirali nas, ok, kad je toplo vreme, pošto smo imali iz Baltimora kruzeve za Bahame, ta Bahamsko ostrovo, pa posle dole cela ovaj, karibska zona, to je ok, kad je normalno, ali ajde, to je ono prazan bazen, nema žive duše, ti moraš da stojiš i da gledaš u bazen. To je to. I onda smo mi bili, ono, dolazi iskrcavanje, ukrcavanje, pa ajmo kofer i ovo, ono, pa ajde premestite ovu mašinu, pa ajde, ono, kilavili smo se za $750, ja sam, eto, gledao da još neke pare zaradim na brodu, radio sam kao frizer, pošto je na brodu tipa $20-30 šišanje, to znaš, ja sam šišao ono koliko ko da, obično je to $10-15 bilo, ono, znao sam da šišam bukvalno samo ovog, onako gledao kako mene šišaju i kao, ajde, ono, probao, malo sam tu i ove moje po kraju prešišao i ostalo mi nešto, kupim ja tamo opremu svu i krenem ja sa šišanjem i stvarno, meni je to, ja sam zarađivao više od plate, bukvalno, mesečno šišanja, znači nisam plate udirao, ona je bila na računu sve vreme, onaj CPG što je stizao i to je to, onda imali smo, ono, kažem ti, razne situacije da kasnimo na pozicije, pa onda warningsi, pa opomene, pa opomene. Bili smo i mi debili stvarno, ali jednostavno nismo dali na sebe. I ovaj, imao sam isto jako jednog ludog i dobrog drugara, to je Boža Šana. Šana smo ga zvali još da gotivio da šanira, ono, brate, ozbiljan, ono, baš ga gotim, ali tako izađemo, ne znam, u Baltimore, odemo u centar, ono, slobodno vreme imamo, uđemo u prodavnicu,
tipa to je Marshall, onaj, možda i znaš, tipa Rossi, to su te... A, one... to su one garderoba, patike... Tako je, dress for less, da. Ono, kao niža kategorija da, stvari, da. Ali dobre originalne stvari da. Za manje pare. Uđemo tu, ono, pa, ne znam, menjanje cena, ono, ne znam, Dux košta $70, ti uzmeš, zameniš sa nekim koji košta $20 i platiš ga 20, u stvari, plaćali smo, znači, to je sve okej, okay, ono. Bože je gotivio da uđe i imao je neki fetiš na ćega i na čarape. I on je tako uđe u slačionicu, pokupi 4, 5, 6 pari gaća, uđe unutra, obuče sve na sebe, nabije one čarape i izađe samo. I to je on, je, ja mislim da on jedan pun kofer samo čarapa i gaća vratio nazad. Ove, a što se tiče ovih cena, to je ono bilo, znaš, plaća, ali... Ali s popustom. Ali s popustom. Jer, pazi, i oni su tamo namazani, oni ti kao zalepe neku cenu, tipa taj Dux je kao košta 150 evra, da, 150 dolara, a sad je da, 75. Ono, pa ako je sad 75, a sad je 20, onda ponaš. Tako da smo imali ove, stvarno te zanimljive situacije, dešavalo se tu svašta na brodu i žurke, nova poznanstva sa svih strana, ono, ljudi, imali smo ove, duple kabine, bili smo crew, znaš i sam da na brodu kad radiš imaš staff, imaš crew, ako pripadaš crew departmentu nemaš pravo ništa, praktično si kao pacov, ono, zarobljen na brodu, ograničeno kretanje, ponašanje, hrana, sve, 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 ako si staff, to je ono kao malo, malo bolje, ovaj, imaš neku slobodu. Mi smo bili crew, bili smo nas dvojica u jednoj kabini gde ne možeš da raširiš ruke, koliko je to usko, malo. Delili smo jedno malo kupatilo koje je katastrofa malo sa drugom dvojicom koji su isto, ono, zapali su nam prvo neki, ne znam ja šta su, Filipinci, ono, znaš, koji oni zvuke ispuštaju kad uđu u kupatilo da se tuširaju. On prvo iz pete izvlači onaj šlajm, pa pljuje pola sata po ovaj WC šolji, pa podriguje, prdi, ludilo, a onda se istušira i ode napolje. Kao sad ti treba posle njega da uđeš tu. Ono, i tako smo imali incidente sa njima, pošto je bio ovaj Milon jedan iz Banja Luke, moj cimer. Ovaj, imali smo baš ono situacija gde smo ih napušali, ono, ljudi bre, ste normalni, ono, polako bre s tim. Tako da su nam oni zamenili, ubacili su nam dva Makedonca i tu smo onda na kraju, ajde, bili okej. Okay. Mnogo je naporan taj život kad imaš cimera na brodu, ono, deliš sobu, pa sad ono će nešto da privede, ne može zbog mene ili tako dalje. Ali Milon je bio lud, ono, on je cimer koji je tako bez pitanja uzimao meni neke stvari, ono, ne, patike. Mislim, super smo mi na kraju izgurali ugovor, sve je okej, okay, ali uzme mi ono patike ili majicu bez pitanja, ko pojavi se na onom koridoru i ko, brate, je to moja majica? Kože, da, brate, ko, kako ti se čini? Ko, i tako te fore. I onda do te mere je išao da nikad neće zaboraviti situaciju. Imali smo neka lavabo u sobi i tu je bio jedan brijač moj. I ja ulazim u sobu i on sa mojim brijačem se brije. I ja ovako gledam i ne verujem. Ko, Milone, jebate život, da li si realno? Ko, što, brate? Kao, brijaš se sa brijačem, mojim pod broj 1, a pod broj 2 sa tim brijačem, brate, ja brijem, ono, Slobodana, brate. I kreće ovo, pakao, ono, da se smejem, on ovako drži. Jel me jebeš, brate? Jer ako ne, života mi ti kaže. I on ovako, brate, šta da radi i nastavi, završio. Ali hoću ti kažem koliko je ono, znaš, bez pitanja i tako dokle može da te dovede ove situacije. Tako da, bilo je to dosta turbulentno, naporno. Prva tri mjeseca nismo uopšte izlazili napolje praktično. Ono, puste nas malo kao na Bahame, izletimo, ono, praćnemo se kao šarančići, što bi Wendy rekla, u ono moru, pola čuke i nazad, ono, trčiš. Nemaš vremena ni za šta, ovaj, radili smo non stop, kao 8 sati, 9, imaš efektivnog rada, ali ti rasparčaju po sat, dva, pa pauze i ti ispadne da radiš od 8 do 8 uveče, 9, 10, nekad ti se desi da zatvoraš bazen u ponoć, što je ono pakao za $750, brate. I onda ja kao ono, da sam ja uradio pravi potez što sam ostavio sve ono kući i dobre pare i ono što sam voleo da radim, zbog ovoga, ali na kraju i to je jedna životna lekcija i situacija koja me izgurala napred, ojačala me, velika disciplina je na brodu,
ustaješ, sve se radi oko alarma, ono, znači ne smeš da kasniš, sve. Tako da na kraju završila se ta scena na brodu tako što smo ostali skoro 9 meseci na brodu, nismo znali bukvalno do poslednjih 2 nedelje kad idemo kući. Završila se tako što je Nikola, ovi što se ne sreo u Amsterdamu, Ćumara, brat moj, dobio sign off, ide kući, da li je bio tipa pred kraj maja, nešto, ne znam tačan datum, i kao on je prvi koji ide kući. I naravno, ono, običaj na brodu koji ide kući, skupljamo se veče pre, ispraćamo ga i to je to. Mi smo to veče ozbiljno preterali, znači, iznapijali smo se u tom crew baru kao govna, ono, znači, pakao smo napravili, znači, to je ono, Baja Malik Ninja, Dragana Mirković, ludila su bila od hitova, gde su ovi stranci koji su bili isto u crew baru, taj deo crew bara napustili i prešli ovamo, gde je strana muzika, mi smo ovde na naš GBL zvučnik puštali našu muziku, Šaban, to je pucao, do te mere da ono, nabadao se gore onaj krov, Ćumara udara ovaj, flašom u glavu u sebi, on ide kući sutra, njega boli đoka, ono, razumeš, mi smo tu koji ostajemo još 2, 3, 5 nedelja, ne znam koliko. Baš smo ono haos napravili to veče i ništa, otišli ono, u nadi da nas neće zvati ovi za breathalyzing, za alkotest. Šta se dešava? Obezbeđenje, brate, lupa ujutru, pa ne, može 6 ujutru. A ja u sobi, Milun iznad mene, gore, pijani kao stršljenog i ona ne znamo gde smo. Či isparava cela soba. Ulaze ovaj naša menadžerka, ta Filipinka, i dva lika iz obezbeđenja i kao Milan i kao Aleksandar, kao spakujte stvari, kao idete do kancelarije i mi kao, ajde, ono, znamo o čemu se radi, zbog prethodne noći, nema šta. Dolazimo tamo, ovaj glavni menadžer tog našeg departmenta, kao, to je to, kao kompanija odlučila da vas pošalje ranije kući, možete da idete odmah da se spakujete, kao avion vam je iz Baltimora tad i tad, iz Vašingtona smo ga imali, na primjer. I niko, znaš, ono, imamo fazom 2-3 nedelje do kraja ugovora, toliko smo sranja prošli i istrpeli sve i svašta, da je kao sad šutno nas ono pred kraj, ono. Međutim, oni su nas poslali kući kao, ono, zvaćemo vas opet, ali kao ko zna kad, ono, u prevodu paljba, ono, ne trebate nam više. Zajebali su se, kažem ti, što su nastavili sve zajedno. I ništa, pošalju nas nekoliko kući i vratimo se mi u Srbiju. I tada isto mi je bilo, ono, tad sam baš doživeo onako neki slom, ono, da kažem. Imao sam ono kao priliku da putujem, da upoznam neke druge kulture, nacije, da steknem nova iskustva. Zbog opet svoje neke, ajde da kažem, neozbiljnosti, doživeli smo to da nas pošalju ranije kući. Ali ajde, opet ono kao, vrate, ja sam pao u ambasadi 2015. jesam, ja sam dobio sad posao, jesam, ajde neka prođe ovako, doći će nešto bolje, novo, sigurno. Počeo da radim opet ove ture, otišao na Kefaloniju sa agencijom i tad sam nešto pričao sa Kepom i Fićem, mojim drugarima iz te agencije i vidimo ono kao Kina nešto postaje kao sve atraktivnija na Facebooku, kao Srbi u Kini, neka grupa. Ja rekao, ajde malo da se više posvetim tome, da vidim šta se dešava u Kini, kakva je priča. I ja bukvalno celo leto sam proveo na Kefaloniji u periodu od, ajde kažem, ceo jul i avgust. I tada donosim odluku da ja u septembru pičim u Kinu. Kako, gde, nemam pojma, ja se u toj učlanju tu grupu Srbi u Kini, svako ko radi u Kini zna za tu grupu, i tu kao skupljaš neke opšte informacije, pustiš neku pitanje i oni ti odgovore, ono, u fazonu, daje ti neki savjet, obično je to neko ko je tamo već. Igrom slučaja, jedan nazovi drugar, ne mogu ni da ga nazovem, mi smo se stvarno nešto površno družili preko mog dobrog drugara, Mađan jedan, koji je na kraju ispao teška smradina, ono, znači bukvalno, on je meni sve vreme dok sam ja ispitivao sa Kefalonije o Kini, kako je, on je meni ludilo, brate, pravim ovde 150-200 evra dnevno, ono, držim časove engleskog klincima, ne bejsbol, kako zove, rugby, kao treninge, ubijam se od love, znaš, kao, veruj mi, on je to meni sve pričao dok je
dok sam se ja lomio da li da dođem. Ja rekao, brate, super, ono, drago mi je. I kako je dolazio period da sam ja ono u fazonu idem, ono u kinu, bole me dupe, brate, idem da probam. Ja sam krenuo njemu da se javljam i on je sve krenuo da obraće priču kako, brate, krenuo loš period, ovaj, nema ništa. Evo sad, brate, prethodno mi je govorio da žive u nekom izdrkanom stanu, ono, kao njih trojica, ovaj, ono, imaju bazen, pogled, ludilo, i onda kako sam ja krenuo da ga malo više ispitujem, ništa ja nisam od njega tražio, niti da mu se privalim na gajbu, niti da, da napravim, da mu tražim neki posao, već samo da ako zna neki kontakt gde bi mogao da se obratim, dolazim na bum, bukvalno, ako zna neke cimere kojom bi trebao neko kao ja da podelimo troškove, značilo bi u početku mnogo. I to su bile neke zahtevi koje sam ja otprilike njega pitao. Znači, ako možeš, možeš, ako ne možeš, hvala ti, brate, kao da si i učinio. Te on krenuo da ono, obrće celu priču, da je loša situacija, sve se to dešava u roku od mesec i po dana, ono, kao izgubio posao, ono, ne znaju ni oni gde će sa stanom i tako dalje, ono, klasična, ono, jazavičarska priča. I on me tako, ja sam ga ono, prestao da se javljam, ja sam bukvalno ono, kupio kartu za Hong Kong, to je bilo nešto preko Aeroflota smešno, nešto oko 300 eura je bilo direktan let do Hong Konga, i tamo kad sam sletio bio sam u fazonu, jebote šta sad, ono, poneo sam kofer, jedan sa sobom, imam nešto para, i bio sam u fazonu, ok, idem da probam da nađem posao, ako ga ne nađem daću neki rok tipa 10-15 dana, 20, ako ga ne nađem, idem do Pekinga, kineski zid da obiđem, ako bude neka jeftina karta da se vidi još nešto okolo, ako ne, vraćam se za Srbiju i probat ću opet brod, šta da se radi. Međutim, sledećem u Hong Kong, tamo doživljavam ono pakao, u smislu sve na kineskom, ono, nema ništa na engleskom. Ajde, kao u Hong Kongu i neko i priča engleski, ali ja sam krenuo nespreman u tom smislu, nisam imao ni onaj VPN koji ti je neophodan, nisam imao ni aplikaciju za prevod koji ti je takođe neophodna, znači ja ništa od toga, tih detalja baš nisam znao. Dolazim tamo, imao sam dve opcije, kao da pređem vozom za Shenzhen, to je grad koji je poznat po našim ljudima i strancima generalno, ili kao na ferry boat da idem za taj Zhongshan, grad koji je isto tu u južna provincija Kine, Guangdong, iz razloga što sam na tim komentarima u grupi Srbi u Kini video da ovamo ima dosta inspekcije, ima mnogo više stranaca, kao Zhongshan je sigurniji za rad na Crnjanskog bez vize. Ja rekao, brate, uzimam kartu, idem u taj Zhongshan, pa šta mi Bog da. Prelazim ja tamo, kreće sad situacija da nađem neki hostel, hotel, šta god. Uđeš na navigaciju, sve na kineskom. Sve se update-ovalo, sve na kineskom. Ne znam gde sam, ne znam šta sam. Ono, taksi nekako našao, nešto ga pitam. On pojma nema šta ga pitam. I nekako ja uspem da nađem hotel. Dođem sa taksijem do hotela i šta se dešava, tu sam onda se nakačio na Wi-Fi, pa sam skinuo taj VPN, neki sifon koji mi je radio jako dobro, pa skinuo aplikaciju za prevod, prevelo mi se Google na naš i bukvalno ono kao kindergarten, kucam i šta mi tu izbacuje, našo neke lokacije i on sutradan odmah bukvalno istuširao ste i paljba i da reku danas ceo dan posvećujem tome da nađem posao u vrtiću. Samo ovo vode da uzmem. Čekaj, ti si bukvalno dođeš do samog vrtića i kažeš dobar dan, ja hoću da radim. Tako je, tako je i bilo. Došao sam do tri vrtića, u trećem sam dobio posao. Prva dva su bili u fazonu, usrali su se kad su me videli, nisu znali šta hoću, bukvalno tamo ti je ono obezbeđenje mali kinez, kao onu šapku, uniforma i pendrek, oni nemaju vatreno oružje, to tamo ne postoji, nego imaju pendrek i eventualno one elektrošoker i to je to. I on kad me video bio u fazonu ono, ko zna šta ću ja da uradim, ja mu objašnjavam da zove nekoga na onu aplikaciju, ono kao mejo, ti je kao ne, kao nema. I kulira me ono sve vreme i ja vidim da nema šta da tražim. Tako mi se slično desilo i u drugom i u trećem, pozove obezbeđenje tu neku ženu, ona izađe i ispostavi se da je ona kao taj neki glavni odgovorni u vrtiću
ne zna engleski, ali ima neka kao asistentkinja koja nabada nešto engleskog, znači zna nešto. I ja tu preko te aplikacije dođem kroz priču da ja tražim posao, da sam došao iz Evrope, perfektno pričam engleski jezik, rođen sam u Americi, živeo toliko i toliko, iako nisam, nego tamo ako se kao prezentuješ kao Amerikanac, tu si onda kao na svemu. Pošto su Kinezi izuzetno veliki i rasisti, pored svega, Amerikance cene po tom pitanju dosta. Kroz neku priču, kao tražim posao, predajem engleski, znam dosta o sportu, košarka, fudbal, pošto sam video u dvorištu vrtića da imaju koševe, goliće i neko, tako da, nafilovo sam priču da znam sve da radim, i oni me pustu unutra. I mi bukvalno kroz 10 minuta razgovora preko te kineskinje koja je nešto nabadala jezika i aplikacije, dođemo do toga da oni meni kažu kao da mogu da počnem da radim već sutra. Kao. Ali pošto je tada počeo kao njima neki Autumn Festival, to je kao neki jesenji festival, gde je praznik u suštini. Ja sam u Kinu opet otišao sličan datum kao i na brod oko 20. Na septembra 2018. I ono što si ti rekao malo pre da sam magnet za prirodne nepogode, tada je bio uragan na Filipinima koji je opustošio Filipine, isto mi pomeren led bio i opet je završen u Hong Kongu uragan koji isto demolirao pola grada. Taj Autumn Festival je počeo i ona meni kaže kao da ja sutra dođem oko 6 popodne u dvorište, kao tu će biti roditelji od dece, sva deca, svi zaposleni iz vrtića, kao bit će neki bal, neki festival. I ja kao, okej, i ja sad kao od vrtića dobijaš kao stan i kao imaš kao što i deca jedu u vrtiću, imaš i ti, kao imaš doručak, ručak i kao ako ostaneš kao popodne, imaš i večer. I to je bilo u fazonu sigurica za mene, čim daju deci da jedu, znači nema šta, dobra je hrana. Dali mi stan, prazan, veliki, ogroman stan, koji se nalazi u tom soliteru jednom, i ja sutradan dolazim po dogovoru, nešto malo ranije, oko 15:00, imao sam otprilike, možda 10 minuta peške do vrtića od Gajbe, dolazim tamo, stvarno već namontirano sve, puno dvorište, svi živi, babe, kineskinje, dede, roditelji, dece, vrvi, znači milion. I ulazim ja unutra, belac, jedini viši od njih za dve lobanje, i sad prepoznaje me ova odmah tu, i kao da sednem ja ovde, njima je dole fazon klupica, visine od zemlja ovolika, to je za mene katastrofa, za njih je okej, i kao sto isto jako nizak, I tu je, suši, razne vrste hrane, posluga, ludilo, i instalirana neka bina bila na sred tog dvorišta, i oni nešto tamo sad na kineskom pričaju neke pesme, ludila, i u jednom trenutku samo ta glavna sa tom što zna malo engleskog dolazi do mene i kao Aleks, kao, ali oni nisu znali da izgovore Aleks, ja sam im tako rekao, nego Alis, nešto u tom nekom fazonu. I kao, ona meni objasni da ja sad kao treba da izađem na binu, da me oni predstave kao novog učitelja, profesora, kako god, i da nosi ovako neku pletenu korpu sa nekim voćkama, povrće, neko, i kao da meni daju to, i da ja na engleskom kao izvadim jednu po jednu voćku i da im kažem kao kako se to kaže, this is mango, this is papaya, na primjer. I kao u šoku, ne znam, podbrojan koje su to, prepoznao sam mango i ne znam, sweet potato, onaj sladak krompir, ne znam ni šta da kaže, ne znam šta je uopšte. I ništa, ja dolazim tamo i to što sam doživeo u Kini tada, to mi je bilo u fazonu jebote, ova nešto priča na mikrofonu na bini, ustaju svi, to je tišina, ustaju svi, pale se telefoni, znači vade i blice i tako. I ona kao, ja prepoznam u tom kineskom, ona kao, Alice, kao, i to sam ja. I ona meni kao ovako,
ja izlazim na binu, to je gromki aplauz u dvorištu bio, kao da je, ne znam, ono, Biden izašao na scenu, ne znam ko, ono. Traje jedno 30-40 sekundi, ja u šoku, ne znam šta da kažem, šta da radim. Sad mikrofon mi je tu i ja krećem da se predstavljam. Dobar dan, poštovanje svima, moje ime Aleksandar, dolazim iz Srbije, rođen sam u Americi, ja ću biti vaš učitelj za engleski jezik, košarku i fudbal. No, niko me ne razume ništa, ono, apsolutno, bukvalno sam mogu i na srpskom da pričam. I ja bukvalno krećem, ono, da prezentujem kao this is, ovaj, krenem da lupam neke reči, znači ne znam ni kako se zove. I posle toga, ovaj, završi se to, ja spustim onu korpu i dobijem još nekih 30 sekundi aplauza i od tada kreće moj rad u tom vrtiću. Ja tek drugu nedelju u tom gradu koji se zove Dongsheng, dakle ja sam dobio taj posao u vrtiću koji je malo dalje od tog Zhongshana i ovaj, ja tek drugu nedelju saznajem da sam ja u tom soliteru gde živim, na 7. spratu sam bio, ima 9 spratova. Bilo mi čudno nešto, kad god se vraćam uveče ono do marketa, odem prošetam, vratim se, vidim samo 7. sprat moj gori i ovo se u mraku je, te, znaš, ono, šta je ovo ja? Niti sam sreo ikoga u soliteru, ništa, i te, kažem ti, drugu nedelju ja skapiram da je to neki napušteni soliter koji je ono dali pod nekom, ne znam šta je, nema nikoga da živi unutra osim mene, ono, samo taj stan koji vrtić ima i oni su tu mene ubacili, verovatno zašto sam ja na Crnjanskog radio bez vize, znali su odmah, ubacili su me tu i kao ćuti, ono, i bilo je ono u fazonu, imao sam neke paranoje, ono, noću, da li od umora, od ono, jet laga, od svega, ono, priviđa mi se nešto u dnevnoj sobi, pa ono, nisam mogao spavam i to, ali sve je to prošlo, ovaj, najbolje moguće. Posle sam upao u neku teretanu tu u blizini, isto kao da tražim posao, oni su me bukvalno ono gledali kao mentola, ne znaju šta hoće, šta ja hoću, ovaj, ali eto, dobili smo i tu neku konverzaciju preko te aplikacije gde sam dobio taj posao kao u teretani, ali nije kao za stalno posao, nego kad im zatreba, kao da dođem neke Kineze malo tu nešto da treniram, zato što ne znam kineski, nisam mogao da radim i to nije dugo potrajalo. Dolazi sledeća situacija, 7 dana odmor odmah imam za taj jesenji festival, znači bukvalno samo što sam došao treba počnem da radim možda 2 dana i ide taj raspod. I šta ću, brate, ja imao sam tu kineskinju koja mi je bila zadužena za isplatu love, preko te WeChat aplikacije smo se čuli, s njom sam komunicirao, WeChat aplikacija je top, pošalje ti ona nešto na engleskom, samo klikneš, zadržiš translate i on ti prebaci na ovaj engleski, isto tako njoj sa engleskog na kineski, i to mi je bilo baš dobro. I ja njoj kažem, ona kao 7 dana imaš slobodno, kao ako hoćeš mogu ja kao da te odvedem, da te povežem sa nekim Srbima u Zhongshanu koji žive, kao oni su isto tamo na crno, pa ako hoćeš da se družiš sa njima, treba mi do tog Zhongshana gde su oni, treba mi prevoz neki, ne mogu peške da idem, daleko je mnogo. I iako može, jebote, ono, i šta se dešava, upoznaju me tamo sa nekim momcima iz Kruševca, Dule Pop i ovde Zemunac, jedan koji je pao na kraju u Muri u Kini za krađu nekih poštanskih paketa, ono, koji su stizali, on dođe ispred vrata, stigo ti je paket, on dođe, ukrade i ovde, i pao u Muri, ono, bilo je jedna, onako, baš čudna ekipa ljudi, Kruševljana, nekih, onako, poprilično neprijatni i ne druželjubivi. Ja rekao, ma neću ja ovde dugo provesti, istinom ja tu Jenny, rekao, jel možeš ti meni da bukiraš kartu za Bali, ja bih otišao na 5 dana malo da se resetujem i da se pripremim za naporan rad kao u Kini koji me čeka. I ono kao, može, uzet ću ti ja kartu pa ću ti odbiti od plate. Ono sad, mogao sam ja da zapalim da me ne vidi u životu više, ali eto, imalo je kao neko poverenje u mene i nisam to htio da uradim, ono, verujem u tu karmu neku poslednje vreme, tako da otišao sam ja na Bali. Imao sam presedanje u Manili na Filipinima. Tamo sam proveo jedan ceo dan, nedovoljno da se upozna taj grad, ali dovoljno da se vidi da to je jedan jako prljav grad i onako ništa preterano da ponudi u poređenju sa Filipinima koji imaju mnogo toga da ponude na obodima države. Na Baliju provodim 5 dana fantastičnih, iznajmio
bukvalno neku prvo večer, pošto sam sleteo u jedan noću, jedva sam našao taksi, preko Saume vozi bilo gde, ako znaš da prenoćim do ujutru, to je Seminjak mesto u Bali, na Bali u bilo, da prenoćim do ujutru i onda idem za Ubud tamo u džunglu. I ove, šta se dešava, ubacuje lik mene kod neke babe tamo, ono, šupa je, znaš, ta rezidencija za ovo gde sam ja spavao, ono, katastrofa, znači, ona samnica u CZ-u je slična neka. Prespavao ja, dogovorio se da mi on sutradan skuter donese i iznajmio tu, ja sam celo ostrvo za 5 dana prešpartao uzduž i popreko, bio smešten u Bali, u džungli, u Budu, ono, prelepo, stvarno jedna vrhunska avantura i tu sam, da kažem, sam prvi put otišao na neku avanturu i skapirao da ja volim da putujem sam, zato što nemam nikakav pritisak, nemam tu da se poklapam sa nekim, jel ti se ide vamo ili ne, ili ajde ako ti se ne ide ići ćemo sutra, brate, sam sam sa sobom i pičim tamo gde me srce i duša vode. I tu sam na Baliju skapirao tih 5 dana, rekao jebote, ja hoću da proputujem ovu planetu, što je više moguće, a da probam opet da to unovčim na neki način. I evo mi, idealna mi je prilika u Kini, ja sam iz Makao platio povratnu kartu Makao Bali, ma nepunih $80 tada, znači to je džabe bilo, znači ja imao sam jedan ceo dan u Filipinima, tako da sam čekirao dve zemlje, da kažem, za jako male pare, tamo smešte i $8-9 po noći, bio hrana smešna, top bilo. Onda idemo dalje, vraćam se nazad, počinjem da radim, nedugo zatim, na Facebooku se meni javlja izvesna Sofija Marić. Sa profila Milana Miloševića, nikad čuo, nikad vidio, kaže, e, ćao, kao vidim da si komentarisao, a ja sam prethodno postavio poslu. I kako s profilom Milana Miloševića? To je njen dečko, sa njegovog profila Milan Milošević javlja mi se Sofija Marić, njegova devojka. A ja sam prethodno postavio u grupu Srbi u Kini post, ko da li ima nekoga od Srba u Dongshengu. I ja nisam bio nekih sat, dva možda dostupan na mrežama, uđem na Facebook, vidim tipa 16-17 komentara, svi ono u fazonu, ko druže, gde si tamo otišao, tamo je Bog rekao laku noć, ono, nema nikog tamo, znaš. Ja sam to primetio po tome što odem u market, Kinezi vade telefone, snimaju me, stojim na kasi da plati, mali Kinez gleda u mene, pipa me, ono, znači kao da sam sa druge planete. I tu sam ja skapirao u stvari da oni Belce nisu videli nikad i da sam ja u gradiću, gradić koji ima navodno 2-3 miliona stanovnika, to je za njih gradić, da sam ja tamo u stvari ono jedini Belac, jedini stranac, da su najbliži stranci u Guangzhou i Zhongshanu, ovi što sam ih upoznao na kraju. Javlja se meni Sofija i kao videla sam tvoj post u grupi, da si u Dongshengu, kao, jel znaš možda kako bismo mogli dečko i ja da dođemo, kao on je košarkaški trener. Ja rekao, brate, ja sam došao ovde pre možda 2 meseca, mogu da vam pomognem, ono, imate ako vam nešto, znači kod mene imam ogroman stan, imam 2 prazne sobe, ali ovde gde sam ja stvarno mislim da košarku neće naći, eventualno probamo ga uglavimo kod mene u vrtići i to je sve. I oni, brate, ladno, ono, na keca, mi nastavimo komunikaciju, ja im objasnim sve kako da dođu i oni dođu, brate. Znači, hoću da ti kažem da smo se mi preko Facebooka prvi put čuli i prvi put zvanično upoznali u jebenom Dongshengu ispred solitera, pljušti, kiša, brate moji, oni izlaze iz taksija i kao, ćao, ja sam Milan, kao Aleksandar, Sofija, Aleksandar, upoznajemo se tu, kao, ajde, kao kod mene, bo joj ih uveo, ono, i tu su 2 nedelje ostali, iskapirali su da stvarno nema, tražili smo, ali nema za basket, ništa, on je hteo isključio basket da radi. Onda su oni preko tog WeChata upali u neku komunikaciju s nekim Kinezom iz Shenzhena, koji ga je odmah pozvao da dođe u Shenzhen, i oni su, brate, spakovali stvari i na voz i paljba za Shenzhen. Otprilike sat i po dva vožnje od tog mesta gde sam ja bio. Ja sam ostao tu još neko vreme i već sam ja počeo da ludim sam sa sobom, ono, znaš, ne znam ni šta da radim, ono, hteo bih nešto bolje. Javlja mi se u tom trenutku Fića, drugar, spomenuo se tika sa Kefalonije, hoće da dođe i on. Ista priča, govorim mu kako da dođe, da skratim priču. Dolazi on kod mene isto na gajbu u taj Dongsheng.
I tu izvodimo jednu situaciju, da ja njega predstavim kao mog brata koji će da bude tu isto na obuci i on bi hteo da radi, jer ću ja morati, kao planiram da ostanem duže u Kini, morat ću da odem u Srbiju da rešim papire, vizu i da se vratim da budem regularan kao u zemlji, da ne moram na Crnjanskog da izlazim svaki mesec dana u Makao ili Hong Kong. I oni kao, dobro, kao super, znaš. I Fiće je tu krenuo da dolazi u vrtić i tu smo snimili jedan čuveni klip gde taj klip pregledalo nekoliko miliona ljudi, koji me, da kažem, plasirao onako malo više i, doneo mi je situaciju da se upoznam sa svojim najvećim idolom i kraljicom narodne muzike Draganom Mirković. Mi smo snimili jedan klip gde ja igram kao muzičke stolice, one sa malim kineščićima, i to je bilo viralno na svim mrežama, uz pesmu Dragane Mirković Umire majko, gde je ono piči ono veselje na sve strane, klinci vrište, presrećni, ova vaspitačica kineskinja tu skače i ona, to je baš jako onako pozitivno odjeknulo, gde sam ja postavio to i tagovao Draganu Mirković, koju prati u tom trenutku 900.000, skoro milion ljudi. Opet neko vreme nisam bio dostupan na ovim mrežama, ulazim, vidim ono 650 pratilaca, tipa komentari, neki spominjanja, ludilo, ko šta je ovo, tad sam te krenuo sa tim profilom da ga gradim u smeru kao travel blog, ovo ono, putovanja po svetu, preživljavanje, ludilo. Ja dobio tu brda neki pratioc, uđem u more tih notifikacija i pronađem da je mene Dragana Mirković sa njenog zvaničnog profila tagovala i okačila na njen profil. Joko jebote, znaš, ono je to kao bilo u tom trenutku neverovatno. I to mi je onda dalo ideju da, brate, nastavim da snimam po Kini, gde sam onda krenuo da prankujem Kineze, ono, ne znam, imale raznih klipova, tipa ono pokretne stepenice, pa kao idem slep u suprotnom smeru i tako dalje. Bilo je tu baš zanimljiv, gde sam, Kviće, dok je bio tu sa mnom, on je to snimao, imao sam situaciju gde su me Kinezi umalo udavili, brate, na nekom jezeru veštačkom gde su oni pecali ribu, njih 15 u bleji. I ono, tišina, muk, ne čuje se ništa, ja kao mental dolazim, ono, sa štapinom, ono, 2 metra i udaram, počnem da im udaram po vodi i kao da im plašim ribu, a ti Fića to snima, i ono, kreću oni prvo u šoku, ne znam šta se dešava, ne znam kako da reaguju. I brate, u jednom trenutku samo jedan kreće da urla nešto na kineskom, uključuje se drugi, treći, reku gotovo, sad će nas pojesti i samleće nas ovde. I ništa, poplašili mi ribu u njima i to sam naravno kačio na mreže, eto. I tako more nekih sličnih klipova je bilo. I ništa, dolazimo do toga da ja kao odlazim iz vrtića, tačnije dajem otkaz, ono, neću se vraćati, ali eto, hoću Fiću da ubacim tu da on nastavi da radi. A ja odlazim u Shenzhen, gde su se Milan i Sofija već sastali neko vreme sa Kinezom, on je počeo da radi, dobio stan, manji malo stan, dobio posao koji je hteo da radi, i on kaže meni, brate, pričao sam sa Bobom, to je Kinez koji, brate, ono, je sad ozbiljan baš u tom poslu, kaže, brate, ako imaš nekog fudbalskog trenera, kao da dođe ovde, da pokrenemo i to, ja bih i to, kaže, evo ga, čovjek može sutra da dođe. I ja tu kao kec na 11 izašao odmah napolje, snimio neke finte tu sa loptom, ono, vratolomije, pošaljem ja njemu, ovaj se oduševio, ja dolazim tamo i tada koristim priliku da se sastanem sa njim, i pošto je bio tipa neki četvrtak, on mi je rekao od utorka tek da krećemo da radimo, ja sam opet imao nekih par dana slobodno tu, stvari sam ostavio kod Sofije i Milana, hoću ti kažem koliko smo se jako kratko, 15 dana smo se zgotivili, danas smo stvarno kao brat rođeni, ono mi je, mnogo smo bliski, i ja koristim taj period od tih 5 dana, opet 4-5 dana, da otputujem negde, i kao jedinstvena prilika da vidim kineski zid. Šta ću radim, idem, to je jedan od klipova koji sam snimao, odlazim na autobusku, to je železničku stanicu da kupim karte, i krećem na srpskom da pričam, brate, bukvalno, ono, zemljakinjo, daje mi kartu iz Shenzhena za Peking, toliko i toliko, i ono kao nešto priča, brat tu što prevodi nešto, kao izdaju oni meni, ne znam kako, kartu, brate, ja sam dobio kartu koju sam hteo, online kad sam gledao, bila je samo ta C kategorija,
Tamo se očas posla, ono, 150-200 karata ti ode u minuti, ono, to su vozovi, oni koji primi po fazan 4-5 soma ljudi, ogromni. I ništa, krećem ja s Shenzhen Nord stanica, idem ka Pekingu, ne slutići šta me čeka u vozu, da je to, u stvari, ja sam očekio kao Kina, ono, ludilo, vozovi stiže za 5 sati tamo. Kakvi druže, ono, voz, vuče se, staje u svakom gradu, hiljade i hiljade Kineza unutra, ja kao za baksuz, ono, dobijam u sredini sedište, znači, klupa, naslov, znači, nije unazad, ono, kao da možeš se zavališ, nego unapred, ovako, kao, ne mogu ti opiš, ovako stoje. I blem, ono, unapred, još kao za baksuz u sredini, pored mene Kinez, prozor i Kinez drugi prolaz tu. Ja nekako ga zamolim kao da se zamenimo, bar da se naslonim, ja sam mnogo viši od njih, ovaj, njemu je sve jedno. Nekako on meni ovaj, to ustupi mesto i ovo je sad životna priča koja mi je stvarno, kad god se setim tih ljudi, znači, bukvalno mi se i zaplače i krivo mi je što sam taj WeChat izgubio kontakt sa njima, ne znam da li su dobri, nadam se da jesu, ali ono što mi se desilo na putu ka Pekingu i Shenzhenu je samo dokaz da postoje jako dobri ljudi u svetu, samo ih treba naći i da cela ta priča prati generalno hrabre ljude i to mi je dalo takav motiv i vetar u leđa da nastavim dalje i da budem mnogo dobar prema ljudima u svetu sa kojima se upoznajem. Znači ja sam danas svuda na destinacijama i sa homlesima se pozdravim, ostavim neki dinar ili se slikamo, posvetim neku pažnju, znači bukvalno u tom sam fazonu da svi zaslužuju neku pažnju, ono, jer se to meni u Pekingu desilo što stvarno ne mogu nikome da opišem rečima. Nekako, kad sam kretao za Peking, video sam na prognozi aplikacija koja me sjebala poprilično, pokazala mi da je 24 stepena u Pekingu i da će tako biti naravno 2-3 dana. Meni je bilo u planu samo da odem jedan dan da provedem kineski zid i da se vratim nazad. Dolazimo tamo, ono, prolazimo ovaj... Bože, kako se zove grad, dole stao mi mozak, Šangaj, prolazimo Šangaj i sad kako se približamo Pekingu, staje voz u te gradove i ulaze ljudi u voz, ono, jakne, neke kape, nešto, a ja krenuo, znači, bukvalno, ono, prolećna varijanta, ono, farmerke, treša, patike, to je to u rancu isto, samo da smenim stvari, ovaj. Ja ovog Kineza pored mene na aplikaciji, rekao, koliko je, brate, stepeni u Pekingu? I on kao nešto pogleda, on pokaže mi, brate, u tom trenutku -9, brate. No, pa kao hladno, brate, ja ne znam, ono, kiks, totalni, nisam uopšte razmišljeno ti proverio. Ja ne znam šta da radim, brate, dolazimo mi u Peking, zaustavljaju se dva voza iz Šangaja i ovaj što sam ja došao, u trenutku jednom izlazi brat bratu 10 soma ljudi iz voza. Znači, sve Kinezi, ono, znači, niko reče engleskog ne zna. Ja, ono, ne znam šta da radim, znači, već je hladno kako sam izašao, a opet sam u podzemnom delu. I ja tu, ono, 15 njih, do you speak English, niko ne priča engleski, brate. Ja ne znam šta da radim, ne znam odakle da krenem, ono, kapiram, da je topli, izašao bi, video bi opet hostel neki nešto, pa sutradan bi se snašao. I ja tako počnem već da gubim strpljenje, na kraju razilaze se ljudi već, ono, i ja u nekom trenutku, ono, bukvalno, do you speak English? I, brate, kao da mi je Bog poslao devojku, kineskinja se pojavio, koja po meni ne liči realno na kineskinju. Kineskinje su onako male, zdepaste, podsjećaju na ninja kornjače, onako jajeste glave, imaju, smešne su. Poprilično, ova devojka lepa, onako, visoka, ono, osmeh i kao ja govorim engleski, kao izvoli, kako mogu ti pomogni. U tom trenutku, kao da me sunce obasilo, ja joj objasnim situaciju da sam krenuo bez jakne, da hoću obiđem kineski zid, da sam putao 24 sata i ona se uznemirila, ne zna šta da radi, zove nešto tamo vamo i kao meni, posle bukvalno 10 minuta, kao, jel ti ne bi imao ništa protiv da mi sednemo na taksi i kao da te ja odvedem do kao mene kući i da uzmeš kao da ti ja dam jaknu, znaš. Ja kao, ne, kao ne dolazi u obzir to, nego ako možemo da sednemo u taj isti taksi i da me odvezeš do nekog tržnog centra, da ja kupim neku jaknu i samo da mi pokažeš gde mogu neki hostel da nađem, ono, najjeftiniji, bukvalno da prenoći. I ona kao, dobro, ovo, ono, nešto se i ona uzvrpoljela i ništa, posle nekog minuta kao, ajmo, idemo, sedamo mi u taksi i krećemo.
staje ona devojka ispred tržnog centra, ulazimo unutra, ja odmah, brate, ono najjeftinija jakna samo za taj jedan period, posle mi ne treba dole u Shenzhenu je 25-30 stepeni. I on kao nađe neku crvenu jaknu, kao ti se sviđa ova, kao aj probaj, reku, ma ne, treba mi ona ta jakna fazom 120 evra košta, ono, a ova što sam ja pikirao tipa 20, ono. Jer reku, uzet ću samo ovo, treba mi za sutra, ono. Ne, aj molim te probaj ovo, kao mislim da bi ti dobro stajalo. I ako ajde probam i ono kao skinem i ona ode brate ka kasi i kao vraća se ka meni, evo ti kao ja sam uzela jaknu. I reku, čekaj bre, zašto tu, ono šta će mi, evo te. I reku, da izvadim da je dam pare, ona, ma ne, ne dolazi ovdje. I sad znaš, ono čudno ti je, brate, zove te kineskinja kući, šta bi ti prvo kao muškarcu palo na pamet ili da hoće da te iskoristi, što smo mi kao belci atraktivni stvarno tamo, ili, brate, hoće da te namesti neko da te iskasapi kao magarca, ono, razumeš. To su dve stvari koje su meni u tom trenutku prolazile kroz glavu. Nije ti sve jedno, opet ima nevinu facu, onako i prijatna. Dovozi ona mene, sledeća stanica, stajamo mi, brate, Holiday Inn hotel u centru Pekinga. I na recepciji, ja reko, brate, ali ono, mislim se u sebi, ošurit će me za noćenje ovdje, ko zna koliko je. I ona meni kao, nešto si tamo na recepciji sa njima, ovaj, domuđava i dođe do meni kao, jel može da mi daš svoj pasoš? I ja joj, da. I ona ode tamo i kao, vrati mi pasoš i daj mi ključ od sobe. Kao, evo, to ti je soba, kao, ako možeš, ovaj, odmori. Ako ne bi imao ništa protiv, kao, ja bih u pola devet došla, a to je bilo, da kažem, nešto, možda sam imao neka dva sata lufta da odmorim. Ja bih došla, kaže, po tebe, ovaj, sa mužem i sinom, da te vodimo kao u noćnju bila za grada i kao na večeru. I onda kad mi je spomenula muža i sina, meni je bilo ono kao lakše u smislu, naravno, ono čak bi mi zadovoljstvo bilo. I ja otišao gore, ono kao malo da odspavam, ono nisam spavao 30 sati, pa znam pre toga, a kakav san, ono mozak radi i 600 na sat, brate, bukvalno, kao da li se ovo dešava realno, ono kupila mi je jaknu, platila sobu ovde, o čemu se radi, evo te sad će da dođe me vodi obilazak na večeru, ne da ništa da platim. Ja se spuštam u dogovoreno vreme na recepciju, pojavljuje se ona, muž, otprilike, ajde da kažem, 40-ak, 45 godina, možda ne više, mali Kinez, sladak, ono, opet ne podsjeća na Kineza, ni on, sa sasvim korektnim i tečnim engleskim jezikom, i upoznajemo se tu, sedam u njihova kola, vidim da su poprilično imućni, neka džipčina je tada bila baš, ono, porodična velika, i ništa, oni mene vode, oni zabranjeni grad, olimpijske igre gde su se održavale, tamo vamo i sednemo mi na neku večeru, ono pekinška patka čuvena, izdrkavanje na stolu, ja nisam znao dakle da krenem. I ja sam bio u fazonu, molio ih, da zbog ovoga što mi kupila jaknu, našla smešta i to, da ja platim večeru. Ma ne dolazi obzir. Ne dolazi obzir, već im onako stavljamo u neprijatnu situaciju. Ove, dolazimo do te... do tog restorana, tu večera, slike pravimo, imamo uspomenu sa njima, ovaj, sa te večere, i ništa, završilo se to nekako, ovaj, vrate oni mene do hotela i kaže ona meni, ovaj, postavi mi pitanje kao da li bi ja imao problem da on ide sutradan sa mnom, ovaj, na kineski zid. Kao. Bila je kao dosta puta, ali kao da mi pravi društvo, kako tamo posla, bilo bi mi zadovoljstvo da idemo zajedno. I ona kao, dobro, ti budi kao ovde u 8:30 ujutru na recepciji i ništa, ja odem da spavam, ono ne znam ja kako sam spavao i dalje pod neverovatnim utiskom. Silazim dole sutradan u dogovoreno vreme, eto je ona, čekao me doručak na stolu i neki novi čovek koji se ispostavio na kraju da je vozač njen privatni koji će biti zadužen da tog dana nas odbaci do kineskog zida, do nekih budističkih hramova i mene posle da vrati, ovaj, na železničku stanicu jer se ja uveče vraćam nazad. Ovaj, i ništa, krećemo mi tamo na kineskom zidu minus 13, zaledio se, ono, znači da čovek ne poveruje. Ovaj, neke klipove ja tu snimao, slikali se posle, ovaj, tu sam isto na zidu doživeo situaciju da, ono, bio sam u fazonu, pa jebate, ovaj svet je stvarno mali i ne mogu da verujem šta se desilo. Idemo tu, ono, poseta u tom delu kineskog zida je bila slaba, em zbog temperature perioda godine, em što je ona kao zabačeni deo, ona je htjela da idemo tamo gde nema guže da bi mogu lepo da se slikam i to. Šetamo se tu, bilo je ljudi, naravno, ali kako ume da bude na zidu, to je ništa.
I u jednom trenutku, vrate, ja prolazim i samo čujem ono kao Đuka. A Đuka mi je isto jedan od nadimaka iz kraja. Koji si to ti, vrate? Ja se okrećem ovako i vidim lika, kapuljača, ono skida, poznat mi, ja ne mogu da registrujem odakle. Ispostavilo se da je neki od igrača na našem turniru koji je igrao fudbal, brate, zadesili smo se u istom trenutku na jebenom kineskom zidu, ono, aj reci koja je to koincidencija, ono, da čovjek ne povere. I ništa, ovaj, posle, znači, sedamo u kola, odlazimo u centar Pekinga, obišli smo te neke budističke hramove koje mi ona preporučila, seli ponovo na ručak, sve naravno u njenom trošku, da bi ona za vreme tog ručka nešto drndala telefon i ona meni kaže kad počinješ ti da radiš u Shenzhenu, ja rekao utorak, tek imam u suštini vremena. I ona je bila užasnuta time što sam ja 24 sata putovao, kako sam izdržao, to njima nije baš pojmljivo. I ona je, valjda, ostali su i moji podaci pasoša iz hotela. I ona kaže, ok, ti nećeš ići, kaže, večeras na voz, nego ću te ja voditi na aerodrom, samo mi reci da ti odgovara let kao za Hong Kong u to i to vreme. I ja rekao, odgovara, ali molim vas, nemojte više, stvarno mi je neprijatno. I on kao, ništa se ne brini, stvarno ne mogu da dopustim, kaže, da ti ideš još 24-30 sati u onim uslovima. Tako da, brate moj, ona je mene odvezla posle na aerodrom, ja sam se avionom, kao gospodin, vratio nazad, i sad u neke kalkulacije koje sam ja imao posle, da je ona otprilike za 24 sata, pa sigurno blizu 100 eura na mene potrošila, koju je prvi put u životu videla. Šta je ona u meni videla tada, da li se sažalila što sam toliko pogubljen bio bez jakne, bez ičega. Tu dobrotu koju je ona meni i gest koju je ona meni priredila tamo, ja prepričavam svakodnevno ljudima kad god se dotaknem, i to mi je najlepša uspomena iz Kine koju sam ikada mogao da zamislim. Kažem ti, izgubio sam taj WeChat, bili smo u kontaktu neko vreme i jako mi je krivo što nemam nikakav podatak o njima, zvao sam ih da dođu u Srbiju tada da im uzvratim za to, i nažalost izgubili smo kontakt i to mi je jako krivo, ali eto, i za mene ostala jedna uspomena stvarno koja me dodatno onako motivisala da ja budem sličan na destinacijama. Možda ne mogu toliko da pomognem nekome, ali najmanji je problem tom homelessu ili nekome ko nema novac ili traži, meni ne predstavlja to nešto, ali daj mu, ono, znači će njemu mnogo više, napravi sliku sa njim, posveti mu pažnju. Evo, ja imam na WhatsAppu 4-5 sigurno homelessa sa kojima se, ono, dopisujem, poslao sam im te slike i ono, povremeno, kako si, jel ima nešto novo. Tako da, stvarno apelujem na sve ljude koji putuju sami po svetu, svakako je moguće da se čuda dešavaju, meni se ovo desilo, ovo mi je jedna od životnih priča stvarno, i kad pričam ljudima, oni ne mogu da veruju, a nema potrebu da lažem, ništa nisam preveličao, svako ko me zna, zna da pričam 101% istinu. Tako da, ljudi, kad putujete, znači, ono, pomažite jednim drugima, sklapajte prijateljstva, nikada ne znaš na koga možeš da naletiš. Ja sam na Baliju upoznao stariji bračni par sa Novog Zelanda, imaju ranč i u Australiji, isto su bili fascinirani što ja putujem sam. Razmenili smo kontakte, pozvali su me tamo da dođem. Svuda gde sam putovao, skupljao sam tako neke kontakte jer sam voleo takvu komunikaciju sa strancima. Znači, bukvalno ja sada na svakom kontinentu, u brda zemalja i gradova, imam nekome da se javim. Da li je to ekipa sa broda, neka Latinosi koji su po Južnoj Americi ili u Americi ili gde god. Uvijek imam negde nekome da se javim i da kažem, ej, ja dolazim, da li si slobodan da se vidimo, da problemimo, da se ispričamo, jesi, nisi, tu si, nisi. Ali mnogo znače ti kontakti i nikada se ne zna na koga možete naletiti, ko vam koliko može biti od pomoći. Stvarno, nevjerojatno je iskustvo, tako da to je otprilike jedna životna priča iz Kine. Posle toga se situacija dalje odvija da sam ja nastavio da radim sa Milančetom, on je krenuo da radi basket, ja fudbal. Lepo smo stvarno zarađivali. Došlo je do toga da sam počeo da radim u nekom kao part-time vrtiću gde je neki Kinez počeo onako da
pokuša da me vesla za pare, ono, znaš, tamo su juani, oni u pitanju 100 je najveća novčanica i mislim da je čak i jedina, možda ima 50, da. I sad ti kad dobiješ platu, recimo, od 1.500 eura mesečno u juanima, on tebi donosi u džaku, brate, pare, ono, znači, to je kamara za pare, znaš koja. A ti si na Crnjanskog, tamo nemaš vizu, imali smo situacije da nas inspekcija juri, ja sam doživljavao, na primjer, u tom vrtiću gde je taj Kinez bio, doživljavao sam situacije da dođem ispred vrtića, stoji pandurski auto, a ja treba da uđem tu i kao da idem da držim čas. A druže, zajebi, ono, brate, sankcija za to znaju svi koji su tamo, hapšenje. U najboljem slučaju samo deportacija za Srbiju, što tebi i odgovara, oni ti plaćaju u avio kartu i boli te djoka, ono kao ok. Ali, brate, mogu da te zadrže tipa mesec, dva dana, da ti naplate ogromne kazne, gde ti bukvalno ono, radio si par meseci unazad i sve si strovalio na tu kaznu. Znači, nije bila zajebancija uopšte sada, posle korone situacija u Kini drugačija, ne može ni da se uđe više, niti, mi smo, kažem ti, na Crnjanskog radili, morao si svakog 28. dana u mesecu da ideš u Hong Kong ili Makao, i zato svi naši biraju da budu smešteni tu u toj zoni, jer su granični prelazi, Hong Kong je kao zasebna država, imaju granični prelaz, Makao takođe. Dovoljno je samo da pređeš u Hong Kong, oni ti udare pečat, vratiš se i ti imaš novih 30 dana. Meni pasoš bio izlupan crvenim pečatima kineskim, jer sam ono za tih 8-9 meseci 700 puta izlazio tamo vamo. Tako da, imao sam te situacije, Milanče imao situaciju gde su ga slikali, on ima onako tipičnu afro frizuru, onu kovrđavu, basketaš 3x3, baš upadljiv, onako gotive ga klinci, kinezi tamo, atrakcija opšta bio. I mnogo dobar košarkaš i trener pre svega. Imao je situaciju da mu je poslao taj Kinez njegovu sliku, da su ga slikali neki inspektori i poslali u te grupe za WeChat da se raspituju ko je kao on. A on treba isto dečko da ide da radi, ono da zaradi lovu. Sad, znaš, koje je to neprijatno, za ti treba da ideš, a znaš da te juri neko, da te traži. Evo te, praktično si ono na radaru inspekcije. Ja sam imao situaciju, držim trening kod stadiona tamo u Shenzhenu, klincima, kavez, bukvalno ona je veštačka trava, ograđeno, i tu roditelji su ispred, gledaju, i ja držim, to su obično ono, totalno glupi treninzi neki bili, oni ništa ne razumiju, ja kažem, stvarno ružno je reći, ali Kinezi kao deca imaju jako nizak IQ, znači bukvalno ono, kako odrastaju, ne može im se ništa reći, jedni su od vodećih u svetu, naravno, ne može se reći da su glup narod, naproti, ali kao klinci su užasno glupi, znači 15 puta im objašnjavam jednu vežbu, 16. put svi pogrešno urade, ono, znači, ali to je tako bilo, ono, majke dovode na futbol, čerkice, ono, klinkice u sandalama, ono, hula hop, čarapama i to, ono, mislim, to nikakve veze s futbolom nije bilo, nego sam ja tu više bio da animiram tu decu, da oni budu srećni, tu se kupi masa, ovaj Kinez, brate, pere lovu, boli ga, ovo mene plati, svima kao okej. Okay. Onda sam posle počeo da radim malo taj kao ozbiljniji futbol, to je i ličilo na neki futbol, ali imao sam situaciju u tom kavezu, brate, pogledam ovako desno i vidim dva lika u kožnim jaknama Kineza, stoje baš jako sumnjivi. I bukvalno zaledio sam se. Kavez, nemam gde da bežim i da hoću. Ono, jedno oko mi je ovamo na klincima, kao nešto im pričam, oduzet, ne znam gde bijem, gledam u njih povremeno i posle nekog vremena oni odu. Meni pao kamen sa srca i tad sam rekao, brate, slušaj, nemoj da me šalješ više tamo na taj teren, ja neću da snosim taj rizik da me neko uhvati, nego, brate, pošalji me negde gde sigurnije. Pošalje me u neki vrtić, na krovu se nalazi teren gde ja držim časove. Znači, to je neki, ja kažem, četvrti, peti sprat, ne može ni da se skače ništa, ono. Znači, dolazim gore, to su isto kao neka sportska rekreacija, ovo, ono, i doživljavam isto situaciju da sa krova vidim muriju koja dolazi ispred i ulaze u vrtić. I ja šta ću, brate, odmah dole, paljba u neki WC, oni su izašli, prošli tu, gledali da li ima nekoga, ono, da iskontrolišu, vratili se i pobegli. Tako da se tu nisam nešto ni proslavio sa tim, pritom je taj Kinez pokušao ono da vesla za pare, bila je ono,
da mi da manje, otprilike stotinak evra za platu nego što smo dogovorili, i onda je meni tu isto malo pukao film, onako, bila je ono meni kao da ovako pare, i u tom trenutku 2-3 puta me je zakinuo za po stotku otprilike, i u tom četvrti put otprilike on meni daje pare i ja brojim ono pare, on je u tom trenutku nešto telefonirao i ja uzmem pola one butke u džep i nastavim da brojim. I on, ja rekao njemu opet, vrate, dao si mi mnogo manje para. I on kao, kako, vrate, iako ja ti proverim. I on kreće da broji i on kao uznemirio se, kao, ja rekao, nemoj to da radiš, ja počnem njega da napadam, već 3 puta si me zavrnuo, znaš, radim pošteno posao, jeste da nemam vizu i to, ali nije razlog da me jebeš ovde, znaš. I ovaj, i ništa, i on kao, ovaj, ode tamo opet do banke, podigne pare, nadomesti mi to i uzme, tako da ja to što sam uzeo u džep, otprilike sam nadoknadio ono što je meni uzeo, ništa ja njemu nisam ukrao, niti bilo, ali, druže, gde ćeš da preveslaš lika iz 38. bloka, razumeš, koji je odrastao u takvoj školi, prošao ulični fakultet, bukvalno, ne može, vrate, neću ti dozvoliti, ako sam ti pošteno odradio posao, pošteno me plati, to je sve. Tako da je to već krenulo da izmiče kontroli, onako situacija u Kini, gde sam ja odlučio da hvatam palijangera nazad za Srbiju, to je bio neki maj mesec. Milanče je ostao možda 2 nedelje posle mene, on je isto baš bio u kritičnoj situaciji sa inspekcijom, i zapalim ti ja nazad, i posle toga sam 2-3 meseca proveo u Srbiji, radio opet ove svoje ture i otišao drugi put na kruzer, u pitanju NCL kompanija. Mnogo bolja pozicija. Norwegian Cruise Line. Tako je, Norwegian Cruise Line. Mnogo bolja pozicija, bolje plaćena, staff, nisam više crew, onaj klošar koji ne sme ništa, nego sam sad gospodin koji može i sa ono košuljicom da prošeta kroz gesterije, da sedne, da pojede u restoranu nešto sa njima. Bukvalno ono lepši osjećaj dosta bio, isto sam radio šišanje. A ta pozicija je bila u fazonu, pa ono, kao sportske aktivnosti na brodu, ne znam, karting, onaj laser tag, tobogani za klince, znači neke društvene igre, ove VR igre i tako to, i smenjivali smo se tako po pozicijama i mnogo je brže prolazilo vreme, imali smo dosta slobodnog vremena, napolje smo mogli da izlazimo, obišao sam sa tim brodom, prvo sam u Sijetlu sam se ukrcao, imao sam, da kažem, slobodno tu sreću da prva 3 meseca ugovora proveli smo. Znači, to je bilo u Americi, taj deo. Tako je. Onda možemo da tu, možemo da sad završimo ovu prvu priču. Može. Sa Kinom. Može. Da nastavimo ovaj razgovor, da snimimo epizodu 2, jer ovo je toliko zanimljivo da se gleda u jednom dahu. Zaista neverovatnu priču imaš. Može. I ja bih voleo da je čujemo tako da kažemo detaljno i u drugom delu, i predlažem da se vidimo uskoro ponovo da snimimo još jedan. Može, da, apsolutno sam za. Jer imamo još dosta toga da ispričamo. Da. Ima, slažem se, ovaj tek sad dolazi ono da kažem ludilo koje... Tako da eto, ako ste kao ja slušali u jednom dahu ovu priču, sigurno ćete odgledati i sledeću emisiju sa našim dragim gostom Aleksandrom. Hvala ti što si im podelio ovo neverovatno iskustvo, ovo je zaista za neki roman. Savjetujem ti da što pre počneš da pišeš ovo dok ne zaboraviš stvari, i eto, može građa da ti budi ovo što si ispričao kao neka vrsta memorije, podsjetnika. Da, naravno, sve. Fantastična priča. Hvala ti mnogo i vidimo se ponovo vrlo brzo. Hvala i tebi puno na gostoprimstvu, i stvarno se radujem i drugom delu, što bi se reklo, što kaže, tek ono najbolje sledi. Da, eto, čuli ste. Dovoljan razlog da gledate naše emisije. Vidimo se uskoro ponovo. Sve najbolje. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.